Душевне поштовання, добродошли у нашу башту. Боля з нашого, поможе Бог. Бог помога. Пре свега хвала вам на времену, доста сте заузити, доста времена се чекамо jedan на другога. Ali negde baš sam jutro spričala sa jednom prijateljicom koju indirektno posle ću vam pomenuti, vas poznaju, ovako to solidno dobro. I ono, pa kao, koliko dugo čekaš, pa reko, čekam ovo, ono, pa dobro da nisi odustao i sve to, pa reko, nisam zanimljive čovjeka, imam razumevanja da prosto se dešava ljudima i život i svašta nešto. Interesantno je opet na gde, na prvo mesto gde smo mi susreli smo se u prostorijama Beogradskog maratona, opet kakve veze imate sa sportom, ali to ćemo sve kroz priču doći i šta ste sve vi. I sad, akademik Jerotić pokojni kaže da se karakter deteta i njegove interesovanja formira već negde sa krajem nekog ranog detinjstva, to je neka šeste, sedme godine. Šta je vas formilo u tom periodu da vas sve toliko interesuje i, ako sam da kažem, sve vam i dobro ide? Pa, to što kaže Vladika, što kažu Vladike, a što kaže i ovaj Vladeta Jerotić, to je istina. Deca se formiraju u ranom dobu. U mom slučaju, čini mi se da taj porodičan život, miran porodičan život, da je mene formirao. Zapravo, ja sam se rodio u Beogradu, ali sam se vratio u Sjenicu. To je mesto u čijoj blizini se nalazi selo Štavalje. Dakle, moj otac, Vitomir Kaličanin, koji je osnivač i gimnazije u Sjenici. I tu sam sa majkom Gordanom i sa dva brata, mlađa, Mladenom i Draganom, proveo divno detinjstvo. Tu sam živao, znači, od prve godine do osme godine i završio sam prvi razred i drugi razred. E sad, Sjenica se nalazi na Pešterskoj visoravni u Raškoj oblasti i to je kraj gde je priroda divna. Svakog dana smo išli na neku drugu planinu, išli smo i na selo tamo kod pokojnog strica i strine u selo Štavalj i tu smo se i igrali sa životinjama i sa drugim ljudima, provodili vreme, posebno sa malom decom, koja su tada imala i pse, išli smo da čuvamo ovce, krave, kosili. Tako da, taj prvi period života koji pamtim je vezan zapravo za Peštersku visoravan, za Sjenicu, za Štavalj i za tu našu porodicu Kaličanin, koja zapravo vodi poreklo od Kuča, od tog plemena iz Severne Crne Gore. Zapravo, mi smo negde u planine Komovi, bili smo tada Pavićevići, pa onda u nekom periodu krajem 18. veka je došlo do nekih sukoba i naša porodica je, kao i mnoge druge, bežala na severni deo Crne Gore i tu smo se zaustavili u selu Kalica, kod Bijelog polja. I onda i tu smo neko vreme bili i morali smo onda da prebegnemo preko planina na Peštersku visoravan i onda smo nazvali Kaličani ili Kaličani. Znači, to je neka vrsta mog porekla i u tom periodu mi smo provodili vreme ne samo penjući se na obližnje vrhove, učeći o tome koje su biljke, koje su životinje tu rasle. Moj otac je bio profesor biologije, pokojni otac i direktor gimnazije, a majka je bila tada profesor francuskog i istorije umetnosti, tako da od njih potiče ta neka forma interesovanja. Puno smo slikali, crtali i obilazili smo u okolini tvrđave, manastire, a znate da u Raškoj oblasti ima mnoštvo manastira i interesantnih mesta. Mene iskreno u tim godinama i moju dvojicu braće je zanimalo onako da plivamo, trčimo, skačemo, skijamo, se sankamo, ali nas je zanimalo da odemo i na neku tvrđavu, da čujemo neku priču i o svetinjama, da porazgovaramo sa monasima, tako da je taj period mene veoma jako formirao. Drugi deo onoga što je uticao na mene, to je porodica moje majke koja je iz mesta Bogatić u Mačvi. To mesto je blizu Šapca i takođe jedno mirno mesto. Tu je živjela moja pokojna baka Angelina i moj deda Nikola i oni su imali ciglanu. I ta ciglana je bila jedno divno mesto gde smo se igrali, tako da kombinovali smo zapravo boravak u Sjenici na Pešterskoj visoravni, u Mačvi i dosta često smo bili u Crnoj Gori, tamo kod Ujaka. I siguran sam da je to uticalo na interesovanja, na zanimanje za likovnu umetnost, vizualnu umetnost i duhovnost,
ali takođe i muziku. Moji roditelji, interesantno, nisu sad završili muzičke škole, ne sviraju nikakve instrumente, ali onako, muzikalni su. Ali sva trojica braće su završili i išli u muzičku školu, tako da je to mene opet nekako povelo u tom smeru proučavanja prvo klasične muzike, onda elektronske muzike, moderne muzike, mada sam slušao sve vrste muzike i popularne kulture sam pratio u to vreme. Tako da eto, izgleda da je istina da se čovjek zaista formira do pete, šeste godine svog života. Ja se sad trudim da svoju decu, imam dvoje male dece koja rastu, da sad provodim vreme sa njima i da i njima pomognem tako da budu radoznali i da razvijaju neke svoje talente i darove koje im je Bog dao. A kako to sad vidite? Naprimer, dosta ljudi danas govore da je teško da budu autoritet svom detetu, onda autoritete nalaze u nekim drugim stvarima. U smislu, šta je vama tu bilo zanimljivo ili kakav je to odnos prema vama bio? Sad kad vi navodite neke stvari, to su na izgled obične stvari, to je selo, to su obični poslovi, nije to nešto što možda na prvu ruku bi nekom detetu bilo interesantno? Pa ne znam, deca verovatno gledaju svoje roditelje kao autoritet, ali verovatno gledaju i ljude koji su u okolini. Videvši kako žive ljudi tamo na Pešterskoj visoravni, gde je život zaista težak i gde vi morate u toku leta da pokosite puno trave, da tu stoku podignete, da bi ona preživela u dubokom snegu koji onda 5 ili 6 meseci može da bude tamo otežavajući faktor. Vi vidite da su to ljudi čvrsti, da su to patrijarhalne porodice, ali u pozitivnom smislu patrijarhalne, i da zapravo ta domaćinstva su bila mnogočlana. Ja pamtim recimo domaćinstva koje su imale 10-15 članova, ali imam neke članove šire porodice gde je bilo na primjer i po 40-50 članova porodice. I onda kad vidite kako to funkcioniše, kako deda, pa onda njegovi sinovi, pa njihova deca funkcionišu na jednom imanju, kako se dobro slažu i kako postoji ta vrsta hijerarhije vertikalne koja je i duhovna, ali i ova, da kažem, porodična, onda to utiče na decu. E sad, deci ponekad se čini da su neke zanimljive stvari uvek sa strane. Jeste, priznajem da sam ja kao mali mnogo gledao televiziju, tad je postao jedan kanal televizije, pa posle toga i drugi. I zaista puno sam gledao televiziju, međutim, takođe smo se puno igrali i puno čitali. Moja kuća je bila puna knjiga, roditelji su se bavili tako književnošću, iz hobija, o istoriji umetnosti, to sam dosta čitao. A interesantno da kod bake tamo u Bogatiću smo imali jednu od najvećih biblioteka, jer je moj ujak govorio 22 jezika i pokojni, i on je sakupio knjige na mnogo jezika, tako da sam ja čitao to, prelistavao nešto što nisam razumeo i to je zaista uticalo. A takođe što mislim da utiče na decu, kada ima puno dece, recimo nas ima troje braće, imali smo tetke i njihovu decu koje je uvijek bilo po troje, četvoro dece, tako da mi samo kad se skupimo kao rodbina, nas ima 20-30. I onda u toj veštini razgovora, nadmetanja i da kažem nekog igranja sa decom, mnogo se brusi i govorna veština, govornička veština, ali takođe i inteligencija i interesovanje. A ovaj moment me to interesuje, što ste odlazili pri manastirima pa gledali, šta mislite da vas je tada, makar na nesvesnom nivou, privlačilo? Pa, moji roditelji su, naravno, kao i ljudi koji su, većina ljudi koja je rođena pre rata, drugog svetskog rata ili u ratu, su bili kršteni i živeli su ispravno, kako da kažem, ovako i po svetovnim i etičkim, ali i hrišćanskim pravilima. Međutim, oni nisu nešto praktikovali sad hrišćanstvo, možda kako se nekad praktikovalo ili kako se mi trudimo da praktikujemo. Međutim, ta dela njihova, ne toliko priča i, da kažem, samo forma, je uticala na nas. Znači, blagost, mir, to pamtim kod roditelja. Nikakve svađe, uvek naloženje rešenja kroz razgovor i kroz poštovanje onoga što dete želi. To me je vodilo ka tome da mi je i ta duhovnost bila interesantna. E sad, ja tad možda nisam video tu duboku duhovnost, ali šta je meni bilo fascinantno? Kako je neko na tim vrhovima sagradio tvrđave, kako je sagradio Maglič, kako je sagradio Ras, kako je sagradio onakve manastire, Sopoćene, Studenicu, Mileševu, kako je oslikao onakve freske, kako je isklesao onakav kamen. Znači, to je meni bilo onako kao neka vrsta istraživanja. Znači, nisu mi bile toliko potrebne bajke, mada sam čitao i bajke. Ovde sam mogao da sam zamislim kako to izgleda kada je dečak vitez, a devojčica princeza. Ili kako je kada se neko bori za svoju zemlju. Znači, tako nešto što je oko mene bilo, meni se činilo kao bajka. I to je uticalo na mene. Jasno.
A u razgovorima sa roditeljima, obično sad slušam vreme u kom ste vi živeli i obično roditelji sve to opišu idilično, iako su neki odrastali u vreme rata. I uglavnom svoje detinjstvo svako opisuje lepo. A kako vi vidite sad vreme u kome žive vaša deca i u kome će sazrevati i živeti? Pa, čini mi se da, kako gledamo ovako dubinski i hrišćanski, trudimo se da gledamo, svako vreme ima svoje izazove. I sad mi ne možemo reći da je ovo vreme drugačije od onog vremena koje je bilo, recimo, u prvom veku, u vreme drugom, trećem, kad su bila velika gonjenja hrišćana ili kasnije, ili da je vreme mnogo drugačije od 19. i 20. veka. Jeste da se sve ubrzalo i jeste da postoje neki pritisci koji nikada nisu postojali, ali evo, mi se trudimo da deca naša i deca s kojim se druže naša deca, i rodbina, i komšije, i prijatelji, da na njih ne utiču te spoljašnje stvari, jer to dolazi opet od roditelja. Ako su roditelji u panici oko toga šta se dešava, ako su pod dejstvom medija, ako su pod dejstvom hibridnog, specijalnog delovanja koje postoji sada u svetu, onda i deca budu nervozna. Znači, mi se trudimo da živimo sasvim normalno, prirodno, mirno, pa da tako i deca funkcionišu. Naravno, deca su mala, ne znam kako će to biti kad deca budu malo porasla, ali tako, jedna godina i 3,5 godine, oni za sada žive, čini mi se, kao što smo mi živjeli. Pa, samo što su sad možda kompjuteri, a nije televizija, tako da to smo na neki način ipak ustalili da kontrolišemo, da ne ide preko svake mere. I deca treba da imaju motoriku, da se igraju, da skaču, da trče, da padaju, da se povređuju, da shvate kad ih nešto boli, kad je nešto dobro, kad nešto nije dobro. I mislim da jednostavno treba da se trudimo da imamo u životu i mir i radost. Ako mi to imamo, mi to prenosimo i na decu, a deca nam to donose. I onda sve spoljno nije toliko značajno. Pa veruj mi da je utemeljenje isto njima kao i vama što je bilo. Taj osnova ta sa koje se polazi, da li ka tamo ili ka vamo ili ka u neka druga vremena. A pitao sam vas ovo iz prostog razloga što negde slušajući druge roditelje, oni su malo zabrinuti pa kao nikad gora vremena nisu bile, a pritom pre toga su pričali da su oni odrastali jako lepo u vreme rata sad, makar nema ovog fizičkog rata. Da, naravno postoji uvek taj rat i duhovni rat i da kažem, možda kako bi neko rekao, hibridni rat. Ne znam, pamtim ja te ratove koji su bili. Na neki način sam i delimično i bio u tim nekim dejstvima. Pošto sam radio na televiziji, to je bila radna obaveza i gađena je televizija. I znate da je mnogo naših kolega, nažalost, poginulo. I brat mi je bio u ratu. I ja sam bio na nekim graničnim pozicijama. Ali opet, čak i da je čovjek u ratu, on treba da sačuva mir, duhovni mir. Jer postojali su i u ono vreme drevno vitezovi koji su branili, ili da kažem ljudi obični koji su branili svoju rodnu grudu, pa nisu išli u bes ili u neku agresiju, nego su se trudili da i u vreme najjače bitke i najvećeg iskušenja sačuvaju taj mir i ovaj, ako mogu, radost. A mislite da taj mir ste vi dobili ili ste ga gradili kroz vreme? Ne mogu tačno to da kažem. Za mene, moji drugari, kako recimo... Kako posmatrate, izvinite, da, vas kroz vreme, kako izgledao pubertet? Da. Pa kad sam bio mali, kažu da sam bio dosta dinamično dete i ono što ja pamtim, vrlo sam bio, kako da kažem, živahan. Ali ne mogu da kažem da nisam mogao da, recimo, budem sam i da čitam satima ili danima, tako da to sam nekako imao u sebi. A sa druge strane, ovaj mir o kome sad govorimo, on se ipak dobija nekim iskustvom i smirenjem koje dođe sa nekim godinama. Neki ga mogu dobiti i ranije, ali bi morali, oni su vjerojatno ranije ušli u tu duhovnu, da kažem, formu smirenja. Sad, kada imam 50 godina, meni se čini da nisam nešto posebno miran, nego jednostavno možda s drugim ljudima se čini da sam ja miran. Ja sam isti kao što sam i bio, možda malo mirniji nego što sam bio, eto. Znači, jedan deo je sigurno bio od detinjstva takav, usađen od porodice, od načina života, a možda i tako, da kažem, Božji dar. A ovo novije je jednostavno neka vrsta smirenja, preispitivanja sebe, ispovedanja. A sad ste rekli o reč iskustvo. Šta za vas znači ta reč? Iskustvo je neka vrsta nakupljenog, akumuliranog sagledavanja sveta oko sebe. To nekada može biti korisno, ali se mi ne možemo osloniti samo na to. Zato što ako bismo mi samo sudili po iskustvu ili po onome što smo naučili ili što smo iz knjiga videli, mi bi došli do jednog nivoa saznanja ili spoznaje. A opet,
meni je uvek bio utisak, a i, evo, i sada mi je utisak da ipak mi svako rasuđivanje mi ipak dobijamo, to je dar koji mi dobijamo. Znači, neko može biti izuzetno iskusan, može biti inteligentan, može biti obrazovan, a da opet ne povlači prave poteze u tom suštinskom smislu za sebe, za svoju porodicu, za svoj posao, nego je to ipak dar koji se dobija, to rasuđivanje. Znači, ali to su trenuci koje dobijete pa izgubite. To je zapravo ta borba koju svi imamo u životu, da sačuvamo blagodat u svakom trenutku. Naravno, pamtim neke trenutke, recimo tih nekih godina kad sam bio na hodočašćima dugo i kada zapravo je život bio uglavnom tako okrenut, onda se stvarno ta blagodat osjećala intenzivno i dugo, u nekim dugim periodima. Sada je zadobijamo u nekim trenucima, naravno imamo taj mehanizam hrišćanski gde je moguće zapravo da čovjek sam sebe sagleda, da shvati svoje grehe, da se ispovedi, da se pokaje, da se pričesti i da dobije ponovo šansu da dođe u meru, pošto je hrišćanstvo mera, tako da ipak ovo iskustvo nije presudno. Treba ga imati, ali nije presudno da kažem da je ono odlučujući faktor kod nekog odlučivanja. Jasno. Ako je ono produhovljeno, ono može biti vrlo značajno. Jasne. A ako nije, nego je samo iskustvo ovako, onda ne može biti dovoljno jako. Mislim da ste dali baš fin odgovor, jer ljudi oslanjajući se na sopstvena neka iskustva, obično su to iskustva neuspeha, pa je onda to objašnjenje za svako nečinjenje i za svako nečinjenje nekog ko to nije ni iskusio. A vrati se kasnije na ovu prvu blagodat i generalno blagodat. Sad ste rekli dar rasuđivanja. Mnogi ljudi vama zahvaljuju što ste verovatno umjesto njih ili zajedno sa njima rasudili i shvatili koji su opet njihovi darovi, pomogli da ih ostvare. I mnogo ljudi vam se zahvaljuju, ovo što sam ukačio da čujem kroz razne forme razgovora. A kome biste vi imali da se zahvalite? Ko je za vas i ko je vama pomogao u nekim trenucima da rasudite? Pa, ja sam svakako zahvalan svojim roditeljima i svojoj porodici, široj porodici i bakama. Deke, nažalost, nisam doživeo, oni su se upokojili pre mene. Znači, tetkama, stricu, ujacima, njihovoj deci. Znači, taj neki porodični život je bio takav da zaista mogu da budem zahvalan šta sam od njih naučio, kako sam sa njima živeo, kako smo sve delili, kako nismo bili opterećeni nekim materijalnim pritiscima i ti žudnjama, nego smo živjeli skromno. A sa druge strane, mogu da kažem da, kao što sam ja recimo imao priliku da radim sa mnogo mladih ljudi i da također ne sudim njih po iskustvu, jer oni iskustvo nisu imali, nego prema toj želji i energiji koju su imali, tako da ja se sećam svojih profesora. Sećam se svoje učiteljice iz Sjenice, Mike, sećam se učiteljica iz Sremčice, išao sam ovdje u Beogradu, kad sam se preselio iz Sjenice u Beograd, išao sam u školu u Vukaradžić u Sremčici i tu isto imao sam divne drugove, dve učiteljice i puno profesora, oni su na mene dosta lepo uticali i posle u srednjoj školi također imao sam u 13. Beogradskoj gimnaziji priliku da idem u jedan razred koji je bio kao eksperimentalni, tad se to zvalo usmereno, bio je smer matematički. Međutim, mi smo učili i matematiku i programiranje po 7 vrsta matematike i 7 vrsta programiranja, ali također i latinski i srpski jezik i književnost vrlo ozbiljno i jezike, tako da je to bio kombinovani neki smer. E, recimo, tu pamtim izuzetne profesore koji su mi predavali i programiranje pamtim jednu profesorku, recimo, koja je dosta uticala na mene, zove se Ljilja Nikolić. Ona je predavala srpski jezik i književnost. Ja nisam postao ni pisac, niti sam upisao književnost, mada su ljudi mislili da ja neću upisati elektrotehniku, nego da ću se baviti književnošću ili tako nečim. Ali, recimo, ona je otvorila priliku za nas, davala nam je mogućnost da ne samo čitamo knjige koje su bile lektira, nego da radimo analizu književnih dela, dubinsku analizu, analizu snova, možda čak da kažemo i neku analizu simboličku tadašnjih dela koje smo mi čitali, koje možda nisu bile lektirale, tako da recimo Ljiljanu Nikolić jako dobro pamtim. Jadranku Janković, moju razrednu, Voju, mog profesora programiranja, Stojana, mog profesora fizike, izuzetnog profesora pokojnog, nažalost, Despota, profesora analize, mnogo profesora iz tog vremena. Zaista, žao mi je što neću sve pomenuti, ali 13. Beogradska i to gde sam ja išao na Banovom brdu u školu, to je isto bilo kao da živite
u vreme to, 80-ih godina, ali zapravo kao da živite 40 godina unazad ili 100 godina unazad. Mm-hmm. Takva je bila gimnazija. Bile su postavke tih vrednosti vrlo interesantne. Nije se nigde jurilo. Mm-hmm. Tako da eto, to su ljudi kojima ja mogu da zahvalim nešto. I takođe, možda bi mogao da podvučem još nekoliko ljudi koji su mi u nekim ključnim momentima pomogli. Recimo, postoji jedna anegdota kako sam ja došao na televiziju. Sad neću je prepričavati, ali čovek koji je uticao na to da nas trojicu prepozna Radio Televizija Srbije kao ljude koji imaju energiju i koji mogu da promene tadašnji treći kanal Radio Televizija Srbije je Aleksandar Crkvenjakov, tadašnji direktor televizije, koji je video naš nastup na toj audiciji koja je bila za spikere, da ne kažem ispad. Mi nismo prešli granicu pristojnog ponašanja, ali smo bili izuzetno agresivni i, da kažem, precizni u kritici toga što je bio program televizije i davanju ideje šta bi mogli mladi ljudi da rade. I on je to prepoznao i odmah posle te audicije nam je samo rekao, naravno, vi ćete proći sve audicije, ali vi ste prošli. Znači, samo izdržite i počnite da radite. Znači, to je jedan čovek, a drugi je, recimo, čovek koji isto ide u tom smeru i, da kažem, pomaže i mnogim bendovima i njegovo delovanje i kao kritičara muzičkog i kao urednika izuzetno, to je Moma Rajn. Moma Rajn je urednik tada bio Radio Politike i on je meni, recimo, dao emisiju na Radio Politici tako što me nikada nije video. Pročitao je moj sinopsis, proverio ko sam i šta sam, izvršio još neke analize i dao mi priliku i pustio me 3 meseca da radim tu emisiju sa svojim saradnicima, slušao emisiju i na kraju rekao da vi radite, potpisali smo ugovor, tako da eto. Eto, vidite, ta dva čoveka su ozbiljno uticala da se tako stvari otvore. Pamtim i neke druge ljude u inostranstvu, kolege na MTV-u, Jamesa Hajmana, koji je otvorio tu mogućnost radnje sa MTV-em, Alexa Cabria, koji je bio urednik na MCM televiziji, to je muzička, francuska, globalna televizija. I to su ljudi koji su značajno uticali na mogućnost da delujem i da pomognem mladim ljudima da se izraze u domenu moderne umetnosti. Pa da se zadržimo sad na ovome, pa ću se vratiti, interesuje me još malo nešto iz prošlosti, ali evo sad pomenuo ste televizija. Elektrotehniku ste studirali. Da. Deluje sad kroz razgovor da ste baš programerski čovjek, da jasno znate, pričate o analognim stvarima, pričate o duhu. I deluje da je u svaki vaš naredni korak bilo isplanirano još 2 koraka. Prvo mi interesuje koliko ste zapravo svjesni toga, a drugo, šta je to što vas je privuklo na televiziji, zašto ste želeli tu da se nađete? Kako sa ETF-a i sa da kažem, elektroinženjera na TV? Da, to je, iskreno kažem, ja nemam odgovor još uvijek na to pitanje, ali probat ću da vam dam neku vrstu toka misli. Kao sva deca tog vremena, mi smo mnogo gledali televiziju i kako je jedan kanal televizije imao malo školskog obrazovnog programa, umetničkog i tog nekog informativnog. Mene je najviše zanimao taj program kulture, istorije umetnosti, opstanak, znate te serije o istoriji, mada sam tu već video da ima čudnih nekih istorijskih tumačenja koja nisu istinita, ali smo ih samo gledali. I onda, kako je vreme prolazilo, počeli smo da pratimo i te svetske kanale. Oni su bili interesantni, posebno MTV, muzička televizija svetska, i MCM, francuska muzička televizija i Viva. Sa sve te 3 stanice sam kasnije sarađivao i radio za njih. Oni su imali neverovatnu platformu gde oni jesu puštali muziku i puštali video spotove. Međutim, u to vreme oni su davali priliku mladim ljudima da oni dizajniraju te spotove, da crtaju, slikaju, da komponuju. I to što su oni radili, to su bile neka forma mini umetničkih dela koja se prikazivala kao video spotovi. Vi u to vreme, 80-ih, niste mogli videti nigde jaču formu prikazane moderne umetnosti i stvaralaštva mladih nego što se to videlo na muzičkim televizijama. Zato me je zanimala muzička televizija. Sa druge strane, jedna oblast gde je bio izuzetan prodor vizualne estetike, to su kompjuterske igre. Same igre kao igre nisu baš pozitivne jer one odlače ljude u to da mnogo igraju i da ne budu pokretni. Međutim, postoji dosta igara iz kojih sam ja učio. Naučio engleski jezik bolje, naučio neke logičke i matematičke stvari. I ti ljudi koji su pravili igrice, oni su zapravo bili izuzetno kreativni. A šta se tada dešavalo? Smanjivao se taj nivo godišta. Nekada su na televiziji radili ljudi od 40-50 godina, u to vreme na MTV-u recimo 20-30. A igrice su pravili ljudi od 30-40 godina, a u to vreme između 15 i 20. I na kraju se dešavalo da vi imate klince koji u svojoj sobi prave nešto što će onda igrati ceo svet. E, ta kreativnost je bila vidljiva. E, zato je mene zanimala televizija kao neka forma i televizija i kompjuterske igre, uopšte ta vizualna estetika i estetika, da kažem, stvarala što audio-vizualnog, jer je to bilo za mene kao neka vrsta
muzeja ili izložbi moderne umetnosti. U to vreme imali ste neke muzeje moderne umetnosti, ali nisu bili toliko jaki kao što su bile ove emisije na televiziji ili kao što su bili ti prikazi kroz igrice. S druge strane, ja sam zaboravio još nešto da kažem, sa roditeljima sam proputovao dosta sveta. Pamtim neka putovanja po Rusiji koja su trajala jako dugo, gde smo obilazili sve moguće muzeje. A znate kakvi su tamo muzeji. Takođe i ovde po Evropi smo putovali. Recimo, kao detetu mi se urezalo to da sam mogao po nekoliko dana da budem u jednom muzeju. Roditelji me puste, ja gledam slike, gledam skulpture i tu proučavam. Tu sam bio sa braćom. Srednji brat je završio takođe umetnost, konzervatorijum u Rusiji i dirigovanje. On je dirigent i profesor harmonike. A najmlađi brat je završio klavir i bio je DJ, jedan od najpoznatijih DJ-a, San. Koji se time bavio. Tako da je na nas uticala i ta muzejska postavka. Jer šta su za nas muzeji? Muzeji su kao neka vrsta sakupljenog ljudskog stvaralaštva gde ste vi mogli da vidite prolazak kroz vekove. E sad, to sve sam ja video u ovoj novoj formi umetnosti koja se prikazivala na televiziji u kompjuterskim igricama. Zato me je zanimala televizija. Zato sam krenuo u tom smeru. A imao sam tehničku potku zato što sam vladao programiranjem, matematikom, a u to vreme vi niste mogli da se bavite muzikom ako niste znali da bar malo programirate ili koristite programe. Sada je to lakše i sada imate kompjutere gde vi možete da uz jednostavno korišćenje softvera proizvodite muziku. Ali tada je to bilo teško jer ste morali možda čak sami da programirate ili da u ono vreme mnogi muzičari kao Kraftwerk, naprimjer, oni su pravili svoje instrumente. Mi nismo morali da pravimo, ali ja sam zahvatio onu prvu fazu, recimo, kada sam bio disc jockey, kada se radilo na kasetama, pa na gramofonima, pa na datovima, pa tek onda na CD-ima i tek onda sad na MP3 fajlovima. Isto tako za video. Mi smo počinjali tako što smo kasete puštali. Te kasete su bile analogne. Grafiku niste mogli napraviti kompjuterom jer nije bilo kompjutera. I onda su se pojavili ZX81, Spectrum, Commodore 64, Amstrad, Amiga. E, kad se pojavila Amiga, mi smo to počeli da koristimo za grafiku. Mm-hmm. Tako da, eto, taj deo muzejsko, istraživačko, multimedijalni je mene odveo zapravo u tom smeru i spojio sam svoje interesovanje za matematiku, programer sam bio u srednjoj školi, to što sam završio muzičku školu, klavir, zanimala me klasična muzika i dan danas mislim da je to dobra mera. Elektronska muzika koju sam se ja bavio je zapravo klasična muzika novog doba, samo što, da kažem, transponovana. Tako da iz mnoštva stvari koje deluju nepovezane, zapravo došlo se do rezultata. E sad, da li sam je to sve planirao? Mnoge stvari nisam planirao, ali kad smo pisali neke projekte, kad smo pravili tu organizaciju Tehnokratija, čiji osnovni motiv i moto je upotreba vrhunske tehnologije u kreativne svrhe, mesecima, pa čak i godinama, sam i ja i kolege koje su to zajedno sa mnom napravili, a to je desetak ljudi bilo, mi smo sve to pripremali, pravili smo algoritme. Kao u matematici, kad pravite kako ćete raditi u kojoj situaciji, mi nismo do kraja razložili te algoritme, jer smo ipak nešto pustili i ljudima i komunikaciji našoj sa ljudima i da se otvori kroz čitav rad, ali da smo planirali, jesmo. Recimo, čitav nastup na televiziji i na televizijama i na radiostanicama je bio isplaniran. Mi smo znali da ćemo ući na jednu televiziju, pa na drugu, pa na treću, pa na radiostanice, da ćemo pokriti sve to i zapravo podići tu scenu popularne, kažem, omladinske kulture, ali ne sa ciljem da sad nešto favorizujemo, da kažem, neki jedan muzički pravac ili neku ekstremnu formu, nego da jednostavno damo priliku ljudima da stvaraju, da ne budu sabijeni sankcijama ili, ne znam, pritiskom ekonomskim ili političkim ili čak antiduhovnim, nego da imaju mogućnost da se igraju, da stvaraju. Neki od njih su od toga napravili posao i žive sad od toga i, da kažem, i njihove porodice i naslednici, da kažem, dalje deluju. Tako da, eto, tako se meni to dogodilo. Bilo je planiranja, ozbiljnog planiranja, ali smo ostavili nešto zapravo promislu, da ne kažem, Bogu, da nas usmeri. Sad, interesujem, kada je to krenulo? Tokom fakulteta ste već krenuli da radite, stvarate ili nakon fakulteta? Meni je to krenulo tokom srednje škole. U srednjoj školi to su bile od 84. do 88. zapravo taj period. U to vreme je baš bila ekspanzija muzičke televizije i te elektronske muzike koja je počela da prožima sve forme muzike. Ja sam tada slušao i alternativnu rock muziku i naravno i klasičnu muziku i ambientalnu muziku i tada elektropop, kasnije tehno muziku koja ima mnoštvo podžanrova. I dobijali smo dosta ploče iz inostranstva, družili se i putovali. Tada je bilo interesantno da vi sa 16 godina možete da izvadite pasoš i da onda pozdravite se s roditeljima i da im se javite razglednicom iz neke druge zemlje, ako imaju poverenje u vas, što se meni dešavalo. I naravno, tada je moglo da se putuje Interrailom, bilo je dosta, da kažem, dobro biti
građanin te države u kojoj smo živeli, tako da to interesovanje dublje za muziku je krenulo negde sa 15 godina, 16 godina. E sad, naravno, imalo je to i negativnih dejstava. Vi se bavite sportom, i to sportom koji izgrađuje i duh i telo. Ja sam se isto bavio sportom i to ozbiljno. Igrao sam za Crvenu zvezdu košarku, došao sam bio do juniorske selekcije, posle sam igrao za FMP, odnosno za Železnik, a trenirao sam i plivanje, bio sam prvak iz Srbije u plivanju u Leđenom i Beograda u nekim disciplinama. I to bavljanje umetnošću, škola, da budete 5-0, da budete Vukovac, da imate sve petice, što je meni bila neka vrsta igre. Mi smo se svi tako zabavljali. Kao, bavimo se sportom, pa onda ajde da učimo, pa ajde da se bavimo muzikom, tako je bilo vreme. Ipak nije moglo sve odjednom. I kad je krenulo to sa muzikom, kad sam počeo da putujem, jednostavno ova faza sporta je morala malo da padne. Ja sam nastavio da se bavim sportom, ali ne više tako profesionalno i nisam ušao u profesionalne vode. Nisam ušao posle da se bavim time. Tako da je nešto ipak trpelo. Ali opet, da kažem da to bavljenje sportom tada i planinarenje i rad na selu, koliko god da sam možda malo radio, formira i drži čoveka dugo, dugo, dugo. I drži mu i koncentraciju i drži mu zdravlje na neki način i posle u vreme kad dosta sedi za kompjuterom ili kad se bavi možda muzikom. Tako da eto, to se meni dogodilo u tom trenutku, znači u srednjoj školi. Ali opet kad razgovaramo, mislim, jeste generalno, da kažem, bije glas, tako te i programere i matematičke te umove, da su osobenjaci i da je svako nešto na svoju ruku. I da u principu teško da oni mogu nešto da organizuju unutar nekih grupa. Očigledno da imate i dar za to da određene ljude skupite i da nešto sa njima radite. Kada ste to otkrili. Pošto kažete da ste mogli da sedite dugo i sami, da budete... Bili ste usmereni na braću, na rođake, ali kada ste shvatili da možete sa grupom ljudi da nešto radite? Pa da, to je verovatno još u vreme kad smo bili mali, kad smo se igrali ispred kuća. Znate kako je to bilo, igraju se deca, pa ko će da bude organizator? Recimo da sam se ja uvek igrao sa starijom decom, po 3, 4, 5 godina. I igrao sam fudbal, recimo, sa decom koja su starija 7, 8 godina. I bio sam veći, krupniji sam bio. Još kao mali sam bio, recimo, ne znam, osnovna škola, 180 i nešto sam bio visok. Posle nisam mnogo porastao, sad sam 193. Ali to interesovanje je bilo kroz igranje, a onda kroz igranje smo počeli da se bavimo nekim zanimljivim stvarima gde morate da imate organizacione sposobnosti. U to vreme je bila čuvena kviskoteka, kviz koji se emitovao na toj bivšoj jugoslovenskoj radioteleviziji, koja je bila izuzetna, koji je radio jedan čovek vrhunski, zvao se Lazo Goluža, i mi smo svi gledali tu kviskoteku. I onda počeli smo da pravimo svoj kviz. I u Sremčici, čitavo naselje, ja sam živeo u ulici, čini mi se 12. Nova, sad je to Žil Vernova ulica, ili 14. Nova, ne mogu tačno se setim. U svakom slučaju, primetio sam da mi je interesantno da sa starijima napravim taj kviz. I mi smo mesecima pravili kviz i igrali ga. E onda iz tog kviza, gde više nisam ja se takmičio, nego sam zapravo pravio kviz, a posle sam se takmičio i na tom kvizu, to je bilo interesantno, bio sam u Zagrebu, ali nisam pobedio, nego sam samo učestvovao, bio sam jedan od najmlađih učesnika, sa 16 godina sam bio na kviskoteci. U svakom slučaju, iz tog igranja sam shvatio da ima nekih organizacijonih sposobnosti. I onda, kako se to dogodilo? Vratio sam se u zemlju, posle tih faza DJ-inga i VJ-inga, i tu negde 90. godina smo došli na treći kanal, uzeli jedan deo prostora, počeli da pravimo muzički program Trećeg kanala. Iz tog programa smo napravili tu organizaciju Tehnokratija, pokrenuli mnoštvo događaja i shvatili smo da ima mnogo mladih ljudi, ali baš mladih, koji su između 14. i 18. godine, sa kojima treba raditi. I meni je bilo uvek prijatno sa njima da radim, zato što su oni bili otvoreni, bili su možda malo intenzivniji i jači, i u saradnji sa njima sam shvatio zapravo da postoji neki dar da radim sa njima. Ja sam njih gledao kao odrasle ljude. Naravno, nisam im davao tu težinu koju treba da imaju odrasli ljudi, da imaju neki pritisak organizacije, novca, stresa, nego smo im napravili takve uslove da oni uče, stvaraju, nastupaju, i često se dešavalo, recimo, da neki od tih naših umetnika dođu, kažu, recimo, mi želimo da dovedemo tog i tog svetskog umetnika, i mi ga dovedemo u vreme sankcija, i on nastupa, i mi onda ovog klinca koji ima 16 godina dovedemo da nastupi posle ovog umetnika, i on je u šoku. Ali kad prebrodi taj stres i kad nastupi pred 3-4 hiljade ljudi, posle toga on ima neverovatnu snagu. E tako pominjem sve te ljude sa kojima sam sarađivao, DJ Munju, Lord Ferdija, Despisera, Mr. Noisemakera, onda Iketa, Melodija, Tamba, DJ Sana, DJ Konstantina, Borisa,
DJ Ra, tu su sve fantastični mladi ljudi koji sada više nisu mladi ljudi, koji su porodični ljudi, ali koji se bave opet kreativnošću. Neki od njih imaju softverske firme, neki se bave televizijskom videoprodukcijom, ali jednostavno koliko sam ja učio od njih, toliko su oni učili od mene. I koliko sam ja mogao njima da pomognem, toliko su oni meni pomogli. Mi nismo mogli da napravimo takvu organizaciju da nismo radili sa jako mladim ljudima. I ti mladi ljudi kojih je bilo nekih 70-ak u toj organizaciji su zapravo napravili bum. Sada mnoštvo ljudi iz Srbije radi po svetu i pravi muziku i često koristi i etno motive, čak i da kažem elemente neke, naravno ako imaju blagoslov, i duhovne muzike, i to je dosta, da kažem, delovalo na svet. Ova naša tradicija muzička se proširila kroz sve to. Tako da eto, to je situacija kako sam ja došao do toga da čini se imam neki dar da organizujem ljude. Programeri, da se vratim na tu tačku, nisu tako, da kažem, izolovani ljudi, nego jednostavno njihov fokus je jak. I onda u tom fokusu, kad vi razmišljate o programiranju, kako da sklopite neki problem i kako da ga rešite abstraktno. To se rešava algoritemski, a ne pisanjem programa. Mi smo, recimo, programirali u srednjoj školi tako što nikada nismo seli za kompjuter, nego na papiru smo programirali. Iz ruskih zbirki smo učili. Takvi programeri onda, u toj fazi kad su koncentrisani, oni spolja gledano deluju kao da su autistični ili kao da su, da nisu duhoviti. Međutim, to su divni ljudi. Ima takvih ljudi, evo, među našim umetnicima, čuveni taj live act nije. Sada Nikola Ćosić ima vrlo lepu softversku firmu i vrlo je komunikativan u tim sferama, a neko bi rekao da je programer i da ne bi bio komunikativan. Ili, ne znam, ima ljudi koji su uspešni u drugim oblastima, ne znam, Đorđe Filipović, koji je takođe sarađivao s nama, koji ima firmu 30 Hills, jedna od najlepših primera programerskih firmi iz ove zemlje, je bio šampion u plivanju, a opet i programiranje. Znači, ima tu raznih talenata. Ja ne bih programere stavio tako oštro, samo bi im pomogao. Kad su možda u nekoj situaciji da ima malih komunikacijnih šumova, treba im pomoći. Jasno. I sad kratak osvrt, to vam interesuje. Kako je izgledao susret taj kad ste došli, da kažem, iz provincije ovde u Beograd? Da, to je interesantno pitanje. Živeći, recimo, u malom mestu kao što je Sjenica i provodeći deo vremena u Sjenici, a deo u Štavlju i po okolnim planinama Golija, Jadovnik i ostale planine, vi imate onako jedan lep, idiličan ambijent gde vi skoro znate, dosta ljudi znate iz tog mesta, iz sela, na primjer, znate sve. I sad vi dođete u veliki grad. E sad, mi smo došli opet porodično, ja sam bio drugi razred i na neki način smo došli u razred koji me je dobro primio. To nije bila škola u centru grada, to je bila škola u Sremčici, to je, znači, da kažem, rub Beograda, i na neki način iznajmili smo neku kuću i živjeli smo opet u prirodi. Pored je bio potočić, reka, igrali smo se u prirodi, a jedino što je bilo onako, malo kažem, udar kad smo kretali u grad, kad smo odlazili. Recimo, ti moji prvi treninzi košarke su bili vrlo interesantni, jer sam treba da ode čovek sa 2-3 autobusa do Kalemegdana, da trenira na Zvezdinom terenu i da se vrati kući, da ide u školu. To mi jeste bilo malo, da kažem, onako drugačije, ali mislim da sam ja to shvatio sve kao neku vrstu učenja, izazova, i nisam video da su ljudi iz grada drugačiji nego ovi iz malog mesta i sela. Jedino što je ovde bilo možda više različitih karaktera, više različitih slučajeva, i konkurencija je bila mnogo jača. Znate, ono, kad ste mali, pa ste vi, recimo, ja sam u razredu bio, na primer, ne znam, drugi po visini u Sjenici, a tamo su relativno visoki ljudi, a onda sam ovde došao u običan razred i nisam bio uopšte, nego je bilo mnogo većih od mene. E, tako isto. Recimo, odete na takmičenje iz fizike ili razred iz matematike i vi mislite da ste jako dobri i tamo se pojave ljudi koji su izuzetni. Da. I to je dobro za konkurenciju. Ali opet, kada bi razmišljao, evo sad, evo ovde gde smo u Košutnjaku, uvek je nekako prijatnije živeti negde u šumici, na planini, pod brdom i tako to, i dolaziti u grad ako se mora da se radi, što se sad tako i trudim da kad moram budem u gradu, a kad ne moram onda radim od negde drugo, tako da, eto. Jasno. Sad me interesuje ovaj moment DJ-inga, kako ste ušli u to, i interesantno mi je ovo poređenje, ako možete još malo da pojasnite, iz ovog razgovora do sadašnjeg može se vidjeti širina u svim stvarima i u shvatanju svega čega ste se dotakli. Ali opet da pojasnimo, jer ja imam isto taj problem, jer vidim lepo u dosta stvari. A negde opet sa iskustvom, sa nekom zrelošću, ljudi pokušavaju da objasne samo klasika, samo to. Kako vi shvatate da je i ovo značajno i da je jednaka klasika samo ovog vremena? To jeste jedno veliko pitanje i obično treba da prođe 30, 40, 50 godina da bi neko mogao da prosudi o nekom stvaralaštu ili nekom talasu koji je bio u umetnosti.
ili da kažem u kulturi nekog vremena. Recimo, u ono vreme klasične muzike, recimo Mozart i takvi genijalci, nisu baš bili tretirani najpozitivnije. Njih su smatrali estradom tadašnjeg vremena. Međutim, kad je vreme prolazilo, ljudi su shvatili koliko je to bilo ne samo virtuozno, nego i dobro komponovano i često i duboko. Ima dela koje on uradio koje su strahovita, koje imaju dubinu i tu, i da kažem, i duhovnu. E sad, tako, ako gledamo na ovo što se meni dogodilo, mi smo u kući dosta slušali muziku. Nisam imao klavir u kući tada, posle smo nabavili, ali slušao sam raznu vrstu muzike. Tada su radio stanice bile takve da ste mogli da slušate i narodnu muziku, izvornu, i muziku popularnu našeg vremena i inostranstva. Za mene je bio mali šok kad smo dobili kao mali, neki mali gramofon, imali smo veliki, nego koji se mogao nositi. I onda smo taj mali gramofon nosili u prirodu i puštali muziku. E sa tim gramofonom smo dobili 10 ploča. Među tim pločama je bilo neverovatnih stvari iz čitavog sveta. To izgleda, da li je to PGP ili ta firma koja je prodavala ploče, ubacila slučajnim uzorkom određena izdanja. I tu smo mogli da vidimo, ne znam, neke šansone iz Francuske iz 20. godina, onda neku klasičnu muziku nekog Gershwina američkog, pa onda, ne znam, Creedence Clearwater Revival, koji je koren sadašnjeg alternativnog roka američkog ili granža, to je čak pre Woodstocka muzika. I meni se dogodilo tako da isto u tim nabavljanjima, ne mogu tačno setiti, ali mislim da mi je mama nabavila Kraftwerk. E, kad sam čuo Kraftwerk, a slušao sam dosta klasične muzike, jer moji roditelji su volili klasičnu muziku, ja sam, gom sam čuo Baha. Znači, to je takva harmonija, takav sklad, takav mir i takav, ništa nije suvišno, ništa ne fali. Znači, to što je uradila grupa Kraftwerk, kao muzičari koji su bili obrazovani, završili su i flautu i još neke druge instrumente, i kao inženjeri i inovatori koji su pravili elektronske instrumente, to je zapravo kao kad bi neko u ono vreme od pre 400-500 godina ili pre 1000 godina projektovao novi instrument, kao orgulje. Orgulje su za ono vreme, za Romejsko carstvo, za Konstantinopolj, bile recimo instrument koji je bio kao sada synthesizer. Generisao se zvuk puštanjem nekih vazdušnih tokova i pedalama i rukama i proizvodio se fantastičan zvuk. E, tako nešto sam ja osjetio kad sam čuo Kraftwerk. I onda sam shvatio da me zanima to, da hoću da vidim šta ti ljudi rade. Slušao sam tada i tragao za takvom muzikom, za Jean-Michel Jarom, za Mike Oldfieldom, ali recimo i za Pink Floydom, koji za neke je rock muzika, a za njih je neka vrsta elektronske muzike. I tu se onda postavlja to ključno pitanje žanrova. Žanrovi zapravo ne postoje, i to ste u pravu. Žanrove postavljaju novinari i, da kažem, kritičari, jer moraju da naprave neku vrstu klasifikacije da bi im bilo lakše da pišu o tome, ali recimo kako vi da svrstate Pink Floyd? Da li je to tehno muzika od 60-ih do 80-ih ili je to rock muzika? A opet, s druge strane, kad se rock muzika pojavila, svi su njih zvali električari, jer to su bile električne gitare, to je tada bio tehno. Pa onda pre toga džez. Džez je bio opet neka inovacija. Znači, uvek se koristi neka tehnologija koja onda se uđe u sve pore. Evo sada, recimo, ta muzika kojom smo se mi bavili, elektronska muzika, ona više nije izdvojena. Svaka muzika se projektuje, da kažem, komponuje ili producira, barem sa elektronskim instrumentima. Tako da, eto, meni je od tog Kraftwerka i naravno sviranja klavira u kući, završio sam muzičku školu, hteo sam i dalje da idem, ali nije to moglo uz sve te stvari. Sticajem okolnosti sam počeo da puštam muziku i onda mi je bilo zanimljivo kako vi možete kao DJ da kombinujete različita umetnička dela i da ih kao dirigent na jednom mestu spakujete i pustite publici. I publika ne zna da li je to jedno ili više dela. Vi faktički kao neku vrstu fuzije radite tih dela, preklapate ih. I to je jedan nivo. A drugi nivo je kad počnete sami da pravite muziku, kad je komponujete. Naravno, značajno je bilo to što sam išao u muzičku školu i preporučio bih i svim ljudima koji hoće da se bave muzikom da ipak završe muzičku školu ili, da kažem, bar savladaju te neke osnove, teorije i kompozicije, jer je onda lakše to sve sklopiti. I onda tako iz tog DJ-inga, bilo je malo nas DJ-eva u to vreme, ja nisam ušao u neku profesionalnu karijeru, nego sam otišao u VJ-ing. Zanimao me taj prelaz i na sliku. Jer kad DJ pušta muziku, to je, ili kad neka grupa izvodi muziku, live act takozvani, vi morate da imate još neke dodatne efekte, ako želite, ako to ne radite u prirodi. U prirodi vam ništa ne treba, evo ovde bi mogli samo da slušamo crkut ptica i muzika nam nije ni potrebna. Zato ja vrlo malo slušam muziku i tada sam vrlo malo slušao.
slušao sam zapravo te ploče koje mi stignu samo na radiju, preslušam ih, izaberem koje bi bile ili kolegi izaberu i ovaj, onda puštamo to ili, ili govorimo o tome. A realno, ja sam živio u tišini i u miru prirode, jer ovo je najlepša muzika. I vi nikad ne možete da dostignete ovo, ali ako se trudite, ajde, moguće je da kažem, doći do toga da pređete i u vizualnu umetnost. I šta sam onda uradio? Kombinovao sam kamere, video projektore i napravio sam nešto što je sistem koji prati vizualno nastupe grupa i DJ-a. Tada je to bilo jako skupo i to smo u Španiji uradili s jednim velikim klubom i onda se to proširilo i u Holandiju i u Evropu i faktički bio sam jedan od prvih 5 DJ-eva u Evropi koji se tim bavili i onda sam napustio puštanje muzike i bavio sam se videom. Iz tog videa sam se dotakao i svih velikih događaja. Volao sam više, nisam volao klubove za gušljivost, nisam ni pio, ni pušio, niti bilo kakvu drogu konzumirao, ni kafu, ništa. Svi smo zdravo živeli jer smo bili sportisti i sviđalo nam se da budu događaji na otvorenom. A na otvorenom ponekad noću je interesantno pustiti taj video i to mogu biti snimci prirode, mogu biti neke kompjuterske grafike, ali kombinovali smo, uglavnom smo radili živu sliku. I iz tog VJ-inga smo došli do muzičkih televizija, do uređivanja programa, produkcije video spotova i onda sam se tako vratio u Srbiju i onda tu sa celom svom ekipom tehnokratije koju sam pomenuo napravio zapravo taj pokret koji je delovao nekih 10 godina i onda se pretopio i pretvorio u stvaralaštvo u raznim formama. I ti ljudi su sada i reditelji, i direktori televizija, i producenti, i mnogo te vizualne estetike ušlo sada u život. A opet, moram još jednu stvar da podcrtam, na mene je jako uticao, pored Kraftwerka, kao što ste me pitali, i Viktor Vazareli. Viktor Vazareli je jedan mađarski vizualni umetnik koji je u ono vreme, između Prvog i Drugog svjetskog rata, se bavio optičkom umetnošću. On je zapravo tražio neku vrstu sklada i harmonije u oblicima i onda je to počeo da radi i sa bojama. I on je radio neverovatne stvari bez kompjutera, gde je napravio šare i paterne koji se savršeno harmonski, što se tiče boja i oblika, slažu. Znači, on je na neki način bio verovatno dotaknut Božjim darom, da je imao takav sklad da kad vi gledate njegova dela, koja su ogromna, monumentalna, ona deluju kao šare ili paterni iz naših manastira. E, to se meni jako dopalo. Njegova estetika je ušla i u vizualnu estetiku, recimo, gradova, urbanizma i mislim da je to najviši domet koji sam video. Kraftwerk i Vazareli su dva, da kažem, najstabilnija u vizualnom i u audio formatu izvora moje inspiracije. Ili da kažem, ljudi koji su mi bili podstice da se bavim ovim. A sad pre nego što pređemo na temu tehnokratije, volio bih više da ispričamo to, jer malo ovako kada slušam, sve jeste jednostavno, ali verujem da je bilo i poteškoća u svim tim fazama vašeg života. A poenta ovih mojih razgovora jeste ne da se bavimo težinom, već prolaskom kroz poteškoće. Pa me interesuje, zanimljiva mi bila priča taj vaš odlazak u Španiju i prvo vaš nastup pred većom količinom ljudi. Pred, koliko ste rekao, 4-5 hiljada ljudi. Interesuje me taj moment susreta sa strahom. Ja sad ne moram da ulazim baš u tu konkretnu situaciju, ali to ću reći, to je trema, da. Taj najjači udar treme čovjek osjeti, naravno, kada ima neki javni nastup. Taj javni nastup može biti pred njegovim roditeljima, može biti pred drugarima. Često pred drugarima je najveći stres, a nekada u školi ili, ne znam, nekom nastupu. Nisam imao neku tremu u školi, jer smo dosta ovako jedni sa drugima kao deca se igrali, govorili, pred drugim ljudima govorili. Ali recimo, dolazak u srednju školu u Beogradu, recimo ovdje u 13. Beogradsku, bilo je par situacija gdje sam, recimo, pred dva razreda treba da odgovarate i da pokažete znate li nešto ili ne znate. Nije pitanje da li znate, nego kako ćete to predstaviti. Ja pamtim te trenutke. A recimo, najjači efekat treme za mene nije bio DJing ili VJing, niti televizija, nego je recimo nastup kada svirate klavir, a sluša vas neki ozbiljniji auditorijum, jer tu se sve čuje. Tu svako klizanje prsta, to nije, kad vi puštate kao DJ, naravno i tu se greške čuju, ili kad radite VJing mix, vide se greške, ali ovo je toliko čisto. I tako, i šta mi je pomoglo? Imao sam nekoliko tih javnih časova, internih časova, i bila je ozbiljna trema. Do toga da mi se znoje prsti kad sviram. I kad sam to prebrodio, posle mi je sve bilo lakše. Recimo, na televiziji već sam prošao nastupe kao i DJ i kao VJ
i kao neko ko organizuje velike događaje i dao izjave za televiziju, tako da mi nije bilo tako strašno da vodim emisiju na televiziji. Mada, voditi emisiju u ono vreme na televiziji, na trećem kanalu, ta emisija VJ Techno koja je išla petkom, onda Supernova koja je išla ponedeljkom i Animanija koja je bila vezana za animirane crtače, kasnije emisije iz kulture Mozaik i noćni program koji sam radio sa koleginicom Dijanom i sa kolegom Damirom, i sa još mnogim drugim kolegama, jeste to bio stres, ali ne toliki, jer vi prebrodite taj stres u javnom nastupu kada svirate. E, to sviranje mi je bio najveći stres. I sad ne znam kako muzičari to gledaju, ali kad govorite, lakše vam je. Vi možete da kroz rečenicu prođete i ispravite se. Živi program je malo teži i tu se osjeća ozbiljna odgovornost. Recimo, neko vreme sam radio snimljeno te VJ-eve, stanete u jednu prostoriju koja je zelena ili plava i onda iza vas puste neku grafiku i vi pričate. To se snimi, onda se montira, ako pogrešite možete da ispravite. Onda sam prešao na to da to radim uživo jer je bilo jednostavnije, ali opet vi ste sami. Vi stanete, razgovarate, uglavnom vladao sam tom temom, tako da to je bila tehnokultura. I nije bilo problematično, ali onda kreće nešto drugo. Imate emisiju koja, imate recimo koleginicu Snežanu Đorđević koja je sa mnom radila, tri sata traje emisija Mozaik i ne samo zbog publike koja je bilo recimo možda milion ljudi gleda tu emisiju, nego 40 ljudi u režiji i studiju radi za vas. I oni svi rade da bi vam pomogli. Tu su različite kamere, različiti kadrovi. Taj stres je recimo drugi najveći koji sam imao. I onda kasnije kad sam ušao u ove druge vode, u IT, u upravljanje kompanijama, neke pozicije kreativnih direktora u nekim velikim firmama, veliki sastanci i prezentacije uopšte nisu stresni kao što je, na primjer, televizija. A to, televizija nije stresna kao što je živi nastup muzičara. Tako da, recimo, ja se divim velikim pijanistima, violinistima ili, ne znam, muzičarima klasične muzike, ali nema veze, elektronske muzike koje potpuno uživo sviraju. To je veliki stres. Jasno. Veliki. A deluje sad da nemate strah, obično imaju ljudi strah od novog i tremu imaju od nečeg novog. A ja koliko sam sad razumeo vas i koliko pratim ovo sve, neke nove stvari nisu izazivale toliki stres kod vas. E, to je interesantno. Znači, ja sam kao, recimo, mlad čovjek mislio, kao što svi misle, vjerojatno ste i vi mislili, vi ćete završiti neku školu, bavit ćete se sportom, možda budete uspešni u sportu, možda ne, školu ćete svakako raditi i muzika će biti hobi, je li tako? Ili možda neki ručni rad ili tako nešto. Međutim, kad život teče, vi shvatite, na primjer, da nekad fakultet ne ide tako kao što ste mislili, da ne možete da budete i muzičar i inženjer u isto vreme, nego da nešto morate da uradite prvo pa drugo. Tako da, u celom tom toku priče, meni se taj fokus menjao, ali to da mi nešto novo bude stresno ili da mi nešto novo bude, da kažem, problematično, nisam to nikad prihvatio. Meni je zapravo svaka nova stvar bila neki period od 5 do 10 godina osvežavanja, na neki način podmlađivanja. Jer, evo kako izgleda moj život. Prvo, znači, dete, igranje, pa onda škola, veoma veliko interesovanje za školu, pa onda muzika, pa sport, je li tako? Pa ponovo muzika, pa onda opet elektronska muzika, pa onda pisanje za časopise, pisao sam dosta za te računare, svet kompjutera, tekstove vezane za programiranje kompjuterske igrice, to je kao neka vrsta novinarstva, pa onda VJing, pa VJing na televiziji, pa povratak ponovo u medije, sobstvene emisije na televiziji i radiju, pa onda, pazite sad ovo, produkcija velikih događaja, koja je kompleksnija od svega toga, gde vi radite tako da, recimo, neki događaj bude bezbedan za ljude i da bude kvalitetan i muzički i na druge načine. I onda posle svega toga, kao završavate fakultet, razumete, ja sam završio fakultet posle, ne kad je trebalo, nego posle. I onda kao da bi se odmorili, naravno uz drugi deo, da kažem, duhovnog rada na sebi, onda počinjete da se bavite biznisom. I vi sad kao radite u nekoj velikoj kompaniji, vi dolazite od 9 do 5, kao ljudi su u stresu, a vi uopšte niste u stresu. Vama to ide, teče. A sa druge strane, opet neke stvari koje njima su lake, vama nisu lake. Naprimjer, to 9 do 5, a vi ste radili, naprimjer, 3 sata, pa odete negde. Oni rade od 9 do 5. To je možda meni bilo malo teže. Tako da, meni je zapravo svakih, i mislim da to ljudi treba da rade, da probaju, ne treba da imaju taj strah. I uopšte, strah nije od Boga. Znači, ako vi imate kočnicu da probate nešto novo, ne da srljate i ne da radite bez blagoslova, nego da dobro promislite, posavetujete se i u kući sa porodicom i sa, naravno, i sa duhovnikom ako ga imate, i ako treba da zakoračite, zakoračite. Zašto je problem da neko promeni svoj, da kažem, profesiju svakih 5 godina ili svakih 10 godina? Ja, u stvari, kad bi me neko pitao šta sam ja po zanimanju, ja ne znam šta da vam kažem. Pa, ja sam inženjer, ja sam slušao ovo, da. Ali, s druge strane, mislim da to se sve sublimira. I sad, ima nešto čime su plašili mnogo ljude mlade u bivšoj Jugoslaviji, a to je, nemojte da budete mnogo svestrani,
takvi ljudi koji su svestrani, oni ništa ne urade. To nije tačno. Znači, vi treba da budete svestrani, ali neke od tih stvari morate raditi i zbog posla, zbog života, da biste u znoju lica svoga zaradili hleb za sebe i za svoju porodicu. Ali opet, to ne treba da bude kočnica da sad vi nešto drugo probate. Tako da se meni čini da sve to što je novo dolazilo, da sam ja to shvatao i prihvatao bez straha. I naravno, uvek sam prvo promislio gde ću zakoračiti. A više puta su mi se vrata otvorila tamo gde nisam uopšte očekivao. Znači, ja nisam hteo da budem voditelj na televiziji i da vodim emisiju, nego je tako ispalo, jer nisu hteli da nas puste da radimo emisiju ako se neko od nas ne slika. Bukvalno tako bilo. Znači, zašto bi meni kao programeru pao na pamet da ja vodim emisiju? To... Ne, zato vas i pitam. Gubite privatnost, ne možete hodati ulicom, nemate prijatan život. Ali sve to prošlo. Sad, recimo, moji klinci se toga ni ne sećaju, tako da sam ja potpuno rasterećen i sad uopšte nema tih problema. Znači, jednostavno, sad je drugačija forma. Sad su ti internet kanali, mikroforme, televizija je prevaziđena u tom smislu. Ona će i dalje postojati zbog kvalitetnog uređivanja, a na internetu fali uređivanja. Ali, eto da kažem, meni se čini da tako treba sačuvati taj, tu hrabrost i potpuno neutralisati strah. Pa sad, evo sad ste to isto rekli, da vas je ovo zadesilo, opet planski. Meni, kažem, opet bila interesantna ta priča, ako se ne varam, u Barceloni ste bili. Vi ste planski otišli zbog nečega, ali koliko često ste dozvoljavali u životu da vam se desi nešto neočekivano? Jer vas su pitali da zamerite nekog čovjeka, vi ste pristali, puštali ste muziku i vidjeli ste da možete. Opet ovdje ste planski otišli za nešto, pa ste opet pristali nešto. Koliko dozvoljavate uplive neke? Da, znate kako, meni je, da kažem, taj rad na televiziji u nekom smislu mnogo pomogao, jer kad ste vi mladi, vi mislite, nešto ste zacrtali i napisali, tako će da bude. A recimo, velika televizija na kojoj sam radio, to je državna televizija RTS, vi, na primjer, nešto hoćete, ali nije trenutak. I ljudi pokušavaju da vam objasne da nije trenutak, ali vi ste mladi i vi ste nervozni. I vi hoćete. I ja sam, recimo, imao situacije gde, na primjer, smislim neku emisiju i hoću da je napravim i čekam 4-5 godina i ne dozvoljavaju mi da to uradim. I onda se promeni nešto na televiziji, samo se otvori i 5 emisija napravim. I onda sam shvatio da zapravo treba biti samo uporan i čekati da se prilika otvori. Ali gde je tu suština? Ono što stvarno osjećaš i želiš da radiš, ti ćeš za to imati snage i strpljenja da sačekaš i 5 i 10 godina. A sa druge strane, vrlo je važno da li u tom trenutku imaš rasuđivanje. Jer ako nemaš rasuđivanje da ti se otvorila prilika, onda ti ne zakoračiš. Meni se mnogo puta dogodilo u životu isto da sam imao priliku, ali da je nisam video. A također više puta mi se dogodilo da sam video tu priliku i da sam zakoračio. A kada ste sagledate to da niste videli? E, to sam dosta kasnije sagledao. Znači, ajde da kažemo, to je... Možda sam ta neka sagledavanja imao tek posle 35. ili možda 40. godine života, gde su mi se vratile neke situacije gde je bilo nekih prilika, ali ih nisam iskoristio. Tako da opet čovjek mora da živi sa svojim, naravno, greškama i da se pokaje za svoje greške i da ih ne ponavlja, ali shvatam da tad nisam imao rasuđivanje. Ni sad nemam rasuđivanje uvek, nego ponekad imate rasuđivanje. E, zato je važno da se mi stalno brusimo i da se vraćamo zapravo postom, molitvom, ispovešću i trudom, da se živi ispravno, hrišćanski, da imamo taj trenutak blagodeti. Jer sve što radimo, onda će biti ispravno i da se savjetujemo. A ovako, mi samo jurimo. I ima ljudi koji imaju fantastične talente, oni lete. I ko zna gde će završiti, u tom suštinskom smislu. Doći ćemo do toga. I sad, prema što se osvrnemo na duhovnost, sad se je zanimljivo rekli, razvijali biznis i gradili se duhovno, negde opet, ako uzmemo opšti šablon, negde to ne ide jedno sa drugim, ili barem jedno otežava drugo, jer u jednom treba da u neku ruku, što kažete, brusite, isputavate sebe, ali doćemo od tog pitanja. Interesno je ta priča tehnokratije, pošto to, jednom ste lepo rekli da taj znak kad se pojavio, delovao je ljudima kao da su ga već videli. A meni opet deluje da sve što je dobro i sve što se radi iz ljubavi je uvijek poznato. Ma šta god, da li je čovjek stolar, da li je slikar, ako je delo neko iz ljubavi, delo je kao da smo ga već negde videli. To je moguće. Ako možemo se osvrnemo na sve, kako ste se vi okupili, kako je to krenulo. Interesantna mi je cijela ta priča oko tog prolaza, oko krsta, interesantan je stvarno dizajn. Da, pa eto, znači, razmišljali smo nas desetak drugara, od kojih su neki bili muzičari, neki su bavili tehnologijom, neki su bili programeri, neki su imali firme koje se bave zvukom i tehnikom, kako da mi napravimo nešto što bi bila platforma za mlade ljude da sad mogu da
komponuju muziku, da nastupaju, da puštaju, da prave video spotove, da prave velike događaje gde će doći ljudi i slušati ih, da izdajemo muzička izdanja, da se putuje po svetu i što je vrlo interesantno bilo u to vreme, da dovodimo ljude iz inostranstva i da naše ljude odvodimo u inostranstvo, da dođe do te razmene, da ne budemo blokirani na veštački način tim spolja nametnutim sankcijama. I razmišljao sam dugo i imam čak i te crteže sačuvane, kako da generišemo taj znak. I onda mi je palo na pamet šta je ono što sam ja zapravo. Ja sam, znači, običan čovek, dečak koji se rodi u Beogradu, sticam okolnosti, ali zapravo iz Štavlja, iz Sjenice. I kod mene u sobi je bio ćilim koji je iskala moja baka, Kosa, pokojna Kosa, Kaličanin. To su bile devojačke spreme koje su devojke pravile godinama, pa kad se udaju da to prenesu u novu kuću. Nekad su uradili i drugi članovi porodice. Jedan od takvih ćilima je imao šaru koja je bila nešto komplikovanija od ove šare koja se nalazi na znaku tehnokratije. Ja sam uzeo papir u kvadratiće i počeo da crtam. I crtao i pokušao sam to da brusim. A opet, s druge strane, hteo sam da to bude nešto apstraktno, a opet nisam hteo da ode od onog što sam ja, šta je duhovno. I na kraju sam došao do krsta. To je krst zapravo. Smanjujući broj tih šarica i iteracija, vi dolazite do onog centralnog dela koji je krst, koji u sredini ima prolaz. Ja tada nisam znao da su to šare na odeždama patrijarha srpskih, da se taj motiv nalazi u mnogim manastirima našim, ali što je interesantno, nalazi se i u Iranu i u mnogim drugim zemljama gde sam putovao kasnije, u nekim njihovim ornamentima, ali recimo da iste pravoslavne duhovne tradicije. I kad sam ga nacrtao, video sam da krst je jedno, ali da treba da ima još jedan kvadrat u kome stoji, i sad daću neko objašnjenje simboličko šta smo zapravo htjeli da uradimo. S jedne strane, morao se zadovoljiti dizajnerski format koji uopšte nije jednostavan, komplikovan, da vi napravite znak koji će biti primenjiv i na televiziji, na ekranu kad se jako smanji, i primenjiv na štampi, na odeći, na, ne znam, tehnološkim spravama, na izdanjima, i nekako smo to brusili. I mogu da kažem da mi je tu dosta pomogao Vuk Nikolić. To je tada bio šef grafičke službe Radio Televizije Srbije. On je na jednoj Amigi to radio. Mi smo taj znak bufalo napravili da bi ga stavili u desni gornji ugao ekrana, a onda smo ga posle transponovali u sve te forme. I kad se znak pojavio, svi su rekli, pa kao, mi znamo taj znak, ali znak je zapravo nama usađen u podsvest kao krst. E sad, šta je on zapravo za nas značio? Mi smo shvatili da zapravo tehnologija nije cilj i ne postoji taj sukob između analognog i digitalnog ili recimo materijalnog i duhovnog. On postoji u smislu kao svakodnevna borba za merom koju svi moramo da imamo, ali ne postoji samo strašan materialistički zapad i samo spiritualan mističan istok, nego postoji Srbija, a Srbija je između te dve, ili iznad istoka i zapada, kao što kaže Vladika Nikolaj, ili, da kažem, neko mesto gde se sustiču te dve tačke. I onda smo mi shvatili zapravo da svako da bi živio u ovom svetu i da bi se bavio uopšte bilo kakvim stvaralaštvom, pa bio to stolar, obućar ili, ne znam, neko ko kosi livadu, on mora da ima meru između duhovnog i materijalnog. I ta mera zapravo je nešto što smo mi pokušali da ugradimo u znak. Zapravo da je krst zapravo izlaz, da onaj kvadrat, on simbolizuje zapravo digitalno, razumete, kao to uokviravanje gde vas svet pokušava uokviriti, odnosno gde vas sve oko vas pokušava da ubaci u neke algoritme, mehanizme, novac, tehniku, ali rešenje za taj kvadrat i za taj pritisak materijalnog je zapravo duhovno. I to je zapravo mera između duhovnog i materijalnog. I to je ona srednja kockica kroz koju vi prolazite. I zapravo to je Srbija, to je duhovna Srbija. Ili, da kažemo, sveta Srbija. Vi zapravo ovde imate situaciju, evo to ću vam dati kao lično iskustvo, gde mnoštvo umetnika koji su došli iz inostranstva, mnoštvo ljudi iz medija, kad su bili našim događajima, a naši flajeri nisu bili flajeri sa nekim vanzemaljcima, nego su bile freske, nego su bili srednjevekovni gradovi, nego su bili slike Paja Jovanovića iz narodnih epskih pesama, oni su se pitali šta je to, kakva je to istorija, i onda su, ako su imali takvu priliku i potrebu da imaju unutrašnji poziv, odlazili u manastire i vrlo su brzo shvatili da je to ta duhovnost koja je njihova duhovnost bila pre 1000 godina, pre rascepa, odnosno pre pada ovog, da kažem, zapadnog dela u nešto što nije vera, nego je nešto, neka forma. I to se dogodilo zapravo da Srbija je zapravo to mesto gde mi možda ne možemo toliko da pomognemo svetu u smislu da smo mi baš dobro organizovani, da mi imamo tehnološka dostignuća, mada su neki od naših sunarodnika kao Tesla imali neverovatne uvide, opet Boži dar i rad veliki,
mi možemo da im pomognemo tako što bi im možda mi pomogli da skromnošću i mirom, da se mi popravljamo, da budemo bolji domaćini, da njih dovedemo do situacije da se oni vrate svoje duhovnosti. Jer, razumete, u Britaniji ljudi također žele da budu duhovni. Oni su se borili. Zato kod njih postoji anglikanska, protestantska, katolička crkva. Zato su takvi sukobi. Zašto, zašto oni govore o kralju Arturu i zašto su onakve njihove, da kažem, i tvrđave i manastiri i oni krstovi, keltski krstovi? To su zapravo pravoslavni krstovi. Razumete? Oni za time tragaju. E, i sad, šta mi možemo da radimo? Mi možemo samo da budemo, da trudimo se da budemo što bolji. A možda će onda na ovom podneblju neki od njih biti dotaknuti pa se vratiti svojoj sopstvenoj duhovnosti. Yes. E, to je taj znak, yes, zapravo. Mera između duhovnog i materijalnog, a na, na tom nekom medijskom nivou upotreba vrhunske tehnologije u kreativne svrhe. Pri čemu ljudi ne mogu biti na drugom mestu. Ljudi su na prvom mestu u smislu kreativnosti, ali opet to je dar od Boga koji prolazi kroz čoveka, a čovek onda koristi tehnologiju. E, to je objašnjenje. I sad, rekli ste, i jasno je iz izlaganja, da tehnologija nije bila cilj. A su vaše kolege, vaši prijatelji tadašnji koji su gradili to sa vama, bili svesni jednako kao i vi ovdje? Mnogi od njih jesu. I mogu da kažem da smo mi se pronalazili družeći se ne sad u oblastima da smo mi svi muzičari, se bavimo elektronskom muzikom. Evo, na primjer, pomenut ću vrhunskog umetnika Miloša Ježa, koji također ide u tom duhovnom smeru u istraživanja, ali on se bavi tehnologijom. Tehnologija nije loša sama po sebi. Vi možete da restaurirate filmove kao što on radi ili da radite duhovne produkcije, a da budete zapravo vrhunski 3D animator ili, da kažem, čovjek koji se bavi kompjuterskom grafikom. Ima tako nekoliko ljudi koji su zapravo se pronašli i nismo mi sad teoretski to tako hteli da javno izađemo sa tim podacima, dok to nije zapravo i konvertiran projekat, dok ga nismo napravili, ali mislim da je većina ljudi bila svesna toga. Jasno. A kako ste definisali cilj? To mi je interesantno. Šta ste rekli? Šta je cilj? Mi imamo čak i napisane ciljeve iz tog vremena. Neki su malo naivni, neki su se ostvarili, neki nisu, ali to bi bilo interesantno da u nekoj sljedećoj fazi opet dotaknemo nekada. Radit ćemo verovatno na jednom muzeju tehnokulture, odnosno muzej tehnokratije, gde bismo zapravo da ovekovečimo taj jedan period od nekih 20 godina, da je moguće videti sve te video formate, emisije, čitati te tekstove, videti modu, videti fotografije, videti tehnologiju iz tog vremena. E, kad se to bude pogledalo, vidjet će se i kakvi su bili ciljevi. Nama je cilj bio zapravo da damo mogućnost mladim ljudima da stvaraju, da to stvaranje ne bude destruktivno. Razumete, da ne bude destruktivno kao što je u mnogim formama popularne kulture tako. Ljudi su mladi pa su besni, pa onda imaju otpor prema nečem što u svetu stvarno nije dobro, pa onda idu u destrukciju prema drugima i prema sebi, najčešće prema sebi. I to su mnogi muzički pravci doživjeli. Mislim, muzika koju sam ja slušao nije ništa sporno, alternativna rock muzika ili metal, ali mene nikad nije privlačila ta destruktivnost i odmah sam se distancirao od svega toga, a i mnoge druge ljude nije. Zapravo, ti ljudi su bili svi bogotražitelji. I možda neki od njih su bili veći bogotražitelji nego svi mi. I neki su se i preobratili. To je jedna od tih knjiga o kojima sam govorio. To je Deca apokalipse, koje su napisali dva učenika Serafima Rouza, koja govori o tome kakva je bila zapravo situacija sa tim mladim ljudima u Americi, kako su oni krenuli u tu scenu muzičku, kako su zapravo zalutali. A onda su neki od njih našli put. Tako da sad, kad pričamo o svemu ovome, naši ciljevi su bili s jedne strane da imamo meru u životu, da možemo da se bavimo nečim što je lepo i kreativno, a da živimo od toga. Da ne preterujemo ni u čemu. Mi tad čak nismo ni znali da je to sad, da kažem, možda neka hrišćanska postavka. Ja sam se krstio tek sa 30 i nešto godina. U to vreme kad sam to počinjao, nisam bio kršten, ali posle u drugoj fazi sam bio. I onda sam lagano izašao iz organizacije svih tih muzičkih noćnih događaja i bavim se sada nekim drugim stvarima, ali opet ne osuđujem ljude koji se, da kažem, na taj način pronalaze. I neki od ciljeva su bili, naravno, pored te mere i mogućnost da budemo u kontaktu i u odnosu sa ljudima u celom svetu. Jer ne smatramo da su ljudi u drugim zemljama i u drugim, možda, postavkama gde su imali drugu veru ili gde su živjeli u drugačijem kulturnom obrascu, da su loši ili naši neprijatelji. I mi smo kroz tu korelaciju sa tehnokratijom, sa celim svetom komunicirali. Slali smo faksove, pozivali ljude iz Izraela, Amerike, Japana, Rusije, Bliskog istoka, Evrope, Amerike, svi su oni dolazili u zemlju koja je pod sankcijama i koja je bombardovana. I mi smo se družili kao ljudi.
I mi smo taj cilj i ostvarili. I također smo htjeli da uradimo da neki od tih ljudi mladih, koji su najtalentovaniji ili kojima se najviše otvori, završi neke škole, otvorili smo i neke smerove na nekim fakultetima, recimo Viša elektrotehnička škola na Voždovcu, koja je sada visoka škola elektrotehnike, strukovnih studija, je u saradnji sa tehnokratijom otvorila tri nova smera. Nove računarske tehnologije, audio-video produkcija i management u elektrotehnici. I te smerove su mnogi od naših umetnika završili, studirali i sada rade po čitavom svetu. Tako da, eto, to su neki od ciljeva koje smo imali. A zapravo, mi smo hteli samo, borili smo se za tu slobodu da radimo, da stvaramo. I mislim da i sad ljudi treba da se izbore za tu slobodu. A opet da stvaraju u meri. Ne u destrukciji, autodestrukciji ili, da kažem, u nekom zastranjivanju, nego u nekoj meri. Mm-hmm. A sad, koliko shvatam, vi ste u kontaktu i prijatelji ste sa svim, većinom tih ljudi koji su tada gradili tehnokratiju. To je jako lepo čuti, jer jedno od mojih pitanja bilo, pošto interesantan mi je ceo taj koncept oko mladobosanaca i ti ljudi koji su tu bili, ali negde mi deluje da je svaka ideja koja krene bude ostavljena negde u nekom trenutku i ti pojedinci ostanu pojedinci. A Dimitrije Mitrinović opet je govorio o tome da je sve dobro krenuti od individualne inicijative preko saveza pojedinaca do apsolutno kolektiva. I sad drago mi je da ovo vaše se nije razvodnilo i da neko ko je uzorao nešto ne ostane tu posle bez plodova, bez nekoga ko će doći da seje, nego negde mi deluje da sve kroz neke cikluse mi imamo neko ko dođe uzore, pripremi zemlju, onda ta zemlja bude zapostavljena, onda dođe neko novo sa nekom energijom, duhom, nazovimo to kako hoće, i ponovo izore i sve to ide iznova i iznova. Šta mislite da je, da kažem, zbog čega je vaša ovo opstalo, ovo ideje? Pa, ovo što ste postavili, to su ozbiljna pitanja. Ozbiljna pitanja za geostrategiju ili, da kažem, postavku naše države ili, da kažem, država ovih prostora. Zaista je tako da su toliko veliki pritisci i česti ratovi, česti napadi od spolja i duhovni i ovi vojni, da je teško nešto imati kao kontinuitet. A sa druge strane, i veliki su napadi duhovni na same ljude koji se saberu, pa onda počnu nešto zajedno da stvaraju, pa se onda razdvoje. Mislim da je tu rešenje da mi ne gledamo samo nas kao nas, nego da zagledamo malo da smo mi Rusija i još mnoge druge zemlje, da smo mi jedno. Ako mi gledamo sami sebe ili Evropu kao neko drugi entitet, to su sve ljudi, to su sve države. Mi moramo da funkcionišemo sa svim tim ljudima u duhovnom smislu, da ih razumemo i da stvaramo sa njima, pa i u državnom, pa i u geostrateškom i geopolitičkom. A šta smo mi radili kao ljudi koji su se bavili umetnošću? Mi smo tu platformu tehnokratije napravili tako da ljudi rade sa nama, ali nismo mi radili samo sa ljudima koji su u tehnokratiji. Sarađivali smo i ljudima koji nisu bili u toj organizaciji. Organizacija je u nekom smislu bila zapravo i tajna. Niko nije znao ko su članovi, sem ovih ljudi koji se slikaju, tih umetnika. A zapravo niko nije znao da umetnik ima manje nego organizatora. Mi smo u jednom trenutku imali negde oko 700 ljudi koji su u raznim formama organizacije, a možda nekih stotinak umetnika. I imali smo oko 20.000 ljudi čije smo podatke imali, sa kojima smo komunicirali pismima. To je bilo pre interneta. Mi smo imali internet pre interneta, uz pomoć telefona i dopisnice i razglednice koje smo slali. I poenta je bila u tome da nikome nismo branili da on sam nastavi da radi kako on hoće. I mnogi od tih ljudi su napravili velike projekte. Mi smo ponosni što su neki od njih sada, ne znam, evo, Đorđe Milašinović koji je bio mlad dečko i trudio se da postane DJ, pa postao DJ kroz tehnokratiju, pa napravio svoju organizaciju, Kodex, pa onda napravio izdavačku kuću Metnem, pa onda počeo se baviti grafikom i sada radi vrhunske svetske filmove i dobio Oscara za knjigu o džungli, radi za Petera Jacksona studio na Novom Zelandu, a to je čovjek koga mi znamo kao klinca koji je počeo sa nama. Ali ga niko nije kočio. On i dalje zna šta je tehnokratija i to što on radi, to je tehnokratija. Upotreba vrhunske tehnologije u kreativne svrhe. A on ima verovatno svoju firmu i radi nešto drugo. Ključ možda jeste u tome da ne treba čvrsto postaviti ljudima merila ili neke okvire. Kad se radi posao i kad se dogovaraju neki parametri, tu moraju da budu čvrste postavke. Ali u kreativnom smislu i u tome kako da se čovjek razvija, tu treba dati ljudima slobodu. I to se dešavalo više puta. U jednom periodu smo stvarali tehnokratiju. To je, na primjer, neki period koji je trajao 15 godina, 20 godina. Paralelno s tim je bilo stvaranje medija, to je možda 10 godina. Paralelno s time smo napravili televiziju Metropolis, koja je bila televizija za ne ove mlade ljude sa kojima sam počeo da radim, koji su imali 14-18 godina kad su počeli, nego za nove mlade ljude. Pa onda smo ponovo stvarali startup scenu, pa opet su to mlade ljudi. Znači, meni se nekako čini da svi mi treba da radimo na sledeći način, da
u nekim ciklusima radimo sa tim najmlađim. Ja sebe zapravo vidim možda kao nekog prosvetnog radnika, ako tako, tako treba da pogledam. Tako ispade. Jer sam stalno radio sa ljudima koji su tog doba, pa prođe 10 godina, jedno vreme u muzici, drugo vreme u medijima, treće vreme u tehnologiji, četvrto vreme u biznisu. Tako da eto, ta velika pitanja koja su postavili Dimitrije Mitrinović i ljudi koji su se bavili ozbiljnim temama, jesu velika pitanja, ali mislim da tu treba ljudi imaju slobodu. Ako im se oduzme ta sloboda, dolazi do razbijanja te sabornosti, a ključ je u sabornosti. Kad se dvoje nađu, znate, tu je i Bog, pa onda tu je troje. A kad se troje saberu, tu se već nešto dešava. Ali to troje treba da sačuvaju slobodu jedno prema drugom. Ako ne sačuvaju tu slobodu, onda je to prisilna organizacija. I to neće funkcionisati, to će na kraju da se raspadne. Znači, tu treba bude ljubavi, je li tako? Jest. Pa, sloboda za, a ne od. Sloboda za, da. E sad, u jednom intervjuu, a doćemo i do toga, interesuje me, aj prvo ovo kraće pitanje. Koliko ste godina imali kada ste doveli Prodigy u Beograd? 25. Sa 25 25, godina... 25, 26, da. Sad kad pričamo moguće, nemoguće... 25, ovo, nisam još napunio 26, da. Sa 25 godina ste u vreme inflacije, u vreme rata, uspeli da, kažem, da dovedete svetsku poznate zvezde u naš grad. Ajde, pređemo na taj tehnički moment, kako vam je palo na pamet. U tom nekom opisu vi ste rekli da je Prodigy kao bendi, onih kao pojedinci, nije im bitno gde će ih ljudi svrstati i kako će na njih gledati. A opet ovi neki ljudi koji se bave umetnošću su vas, koliko sam ja slušao sad, ne mogu, nisam bili savremenik pa da govorim, gledali kao nekog čudaka. Koliko vam je to uopšte imali osjećaj da vas neko posmatra da ste vi čudak u nekom opet čudnom okruženju? Mogu da primetim zaista da u neko vreme nije bilo baš prihvaćeno to što je rađeno i sve što smo radili i u vizualnoj umetnosti i u režiji i televiziji i u muzici nismo ni očekivali da imamo apsolutno prihvatanje, ali bila je ideja da mi nešto stvorimo, pružimo nekim drugim ljudima mogućnost da nešto stvore i da onda sama publika izabere šta se njima dopada. I kako smo mi došli do većine tih mladih umetnika? To su ljudi koji su bili nezadovoljni onim što mi radimo. I mi smo ih onda pozvali i rekli, pa vi možete bolje, pa ajde, evo vi radite. Dali smo im uslove, dali smo im neke ljude da ih obuče i neki od njih su stvarno napravili bolje od nas. Tako da, jeste to bilo možda neprihvaćeno u nekom trenutku, a s druge strane, u posle nekom drugom trenutku u vreme Prodigy je to bilo izuzetno prihvaćeno. Kako možete da objasnite da u zemlji u kojoj su sankcije, vi napravite koncert gde bude zvanično 8.900, a nezvanično oko 11.000 ljudi, koja ima kartu 5 puta veću nego, recimo, cena karte najveće folk zvezde koja nedelju dana pre toga pravi koncert i ona proda 3 puta manje karata nego mi. A mi radimo koncert potpuno nepoznate, alternativne grupe koja se bavi elektronskom muzikom. To je neverovatna energija tih mladih ljudi koji su bili isto tako mladi, stvarali su izuzetno jaku umetnost koja je komunicirala sa tim mladim ljudima, pobunili su se protiv zakona i protiv represije koja je bila u Velikoj Britaniji, kojima je zabranjivano sve da rade što nije propisano, taj Crime Justice Bill, zabranili su im da se susretnu, da naprave druženje, da naprave događaj muzički. To je bilo zabranjeno. I oni su zapravo tim svojim albumom to srušili, izazvali velike nemire i, da kažem, demonstracije, pa je taj zakon i posle sklonjen. Tako da gledam, ja sebe nisam gledao kao čudaka, ali mogu da kažem da razumem nekog ko me je gledao kao da nisam izgledao baš obično, imao sam kosu otprilike ovako do ovde, imao sam 100 kilograma trenirao i tako dalje, ali neko je mogao reći to je metalac, jel tako? A u stvari sam ja slušao sve vrste muzike, ali i elektronsku muziku najviše. I šta hoću da kažem za Prodigy, taj koncert čuveni koji se dogodio u decembru 1995. godine, imao sam ipak 26 godina, da, je delo mnogo velikog broja ljudi. Ja jesam sa tehnokratijom zaista nekih 3-4 godine pre toga počeo da puštam njihovu muziku. Često i na silu, gostujući na nekim drugim stanicama i puštajući tu kasetu gde su me svi pitali je li to neka buka ili je to muzika. Posle kasnije su shvatili svi da je to muzika, a često i u svojim emisijama, ali zapravo jedna ozbiljna producentska kuća iz Mađarske, čiji je vlasnik naš čovek, Voja Nešić, onda neki ljudi iz Gradske uprave za kulturu i Ministarstva za kulturu, onda neki ljudi iz Doma omladine, znači da ih sad sve nabrajam, to su sve ljudi koji su radili na tom događaju. Moj deo je bio da to promovišem i da napravim da bude veliko, da ljudi znaju šta je Prodigy, kakva je to umetnost, kako je to kvalitetna zapravo audiovizualna forma stvaralaštva i da dovedem te ljude. I to smo uspeli. Jednostavno, to je neverovatno jak događaj. Sami ljudi, evo, to mogu isto reći,
pošto se s njima i družimo ovako, njima je to bio težak šok. Oni su izašli na scenu, to je najveći koncert koji su oni imali do tog trenutka u karijeri. Oni su svirali po klubovima, nisu oni svirali za 11.000 ljudi u hali. Oni su bili potreseni. Posle toga smo ih kolima odvezli u Makedoniju, pa su radili u Skoplju, ali eto, to se dogodilo i oni nisu bili, niko nije mogao da ih svrsta u neki žanr, oni nisu žanr. Oni su mladi ljudi koji su stvaralaštvo pretvorili u neko izdanje ili, da kažem, nastup, bavili su se plesom, bavili su se dizajniranjem svoje odeće, bavili su se grafikom, bavili su se muzikom i to je eksplodiralo. I to je sada jedan od najvećih, da kažem, vidjet će se to kroz istoriju, najinteresantnijih projekata popularne kulture 90-ih godina. I taj projekat i ta elektronska scena. Mm-hmm. Eto. Fino. E sad, prema što pređemo na ovaj, mislim, već ćemo lagano da pređemo na taj duhovni deo, sad interesuje me taj moment, i negde ste isto govorili o tome da taj ranije DJ i svi ljudi koji su uključeni tu nisu bili toliko transparentni, nisu skretali pažnju na sebe, dok sad vidimo drugačiju neku sliku i vidimo i stvaranje idola razno raznih i... Nažalost, da. Šta mislite? Kako je to tad, kako to vremeno ste vi izbegli da... Mislim, sigurno da su vas prepoznavali, ovo što kažete, ljudi. Kako ste tada nosili sa tom činjenicom da ste bitni? Pa ima to, to je veliki teret, a sa druge strane kad si ti mlad ti ga možda i ne primećuješ. Kasnije shvatiš koliki je to teret, ali meni ne znam kako me zapravo Bog sačuvao da ne idem ni u kakvom lošem smeru u smislu nekih zastranjivanja u možda, da kažem, narkotike, stres ili tako nešto, ali ja sam se, čini mi se, izvukao radom, jer ja sam neprekidno radio. Znači, jedno je uraditi emisiju na televiziji, 5 dana montirati da biste imali kvalitetnu emisiju, pa snimati tu emisiju, pa putovati na to mesto, pa organizovati događaj, pa nastupati na tom događaju. Realno, ja sam spavao vrlo malo i radio jako puno. I tako godinama. I tako su svi radili, koji su s nama radili. I jednostavno, u tom, kad ste vi u radu, kad vi radite, naravno, mi smo preterivali da oštetimo zdravlje, ali puno smo radili, onda na neki način i to što svi poznaju, vi tretirate kao deo vašeg posla. Ja sam imao obavezu, a to sam vidio još kod nekih mladih kolega koji su nastavili to što mi radimo, što smo radili, kad me neko zaustavi na ulici, da moram da mu odgovorim na sve što me pita, jer on mene vidi isto kao onog čoveka na televiziji. A što su tome, sorry da kažem, ono što smo mi postigli kroz taj video jockey format, odnosno to je osoba koja se pojavljuje i reprezentuje neku formu umetnosti ili kulture, je da taj čovjek koji se pojavljuje tamo, on zapravo zna šta radi, on to bira, nikomu ne piše tekstove, on je taj čovjek. I to se dogodilo posle i sa još mnogim drugim ljudima koji su nastavili to da rade. To je, evo, u moje vreme je to bio Konstantin Polzović, izuzetan poznavalac metal muzike i hard rock muzike iz Novog Sada koji je radio na NS Plusu. On je isto apsolutno vladao tom temom i organizovao događaje i bavio se produkcijom. I oni su napravili takođe scenu. Takođe pominjem i Feri Dabašera i Dragana Davidovića, odnosno Ferdija i Noizmakera, koji su to radili na Revolution emisiji na NS Plusu. Oni su stajali sa obe noge iza toga što rade i u životu i na televiziji. I onda taj pritisak slave ili, da kažem, poznatosti nije tako težak. Jer vi radite nešto što volite, neko vas pita za to što volite. Ja mogu da pretpostavim koliko je teško nekom da bude glumac. Ja ne bih mogao nikada da budem glumac. Ili, na primjer, voditelj televizijski. Jer to su ljudi koji su ekstremno vidljivi i na njih je veliki pritisak. Ali o svakoj temi. A ja sam uvijek skretao na tu temu, razumete? Meni je bilo lakše. Oni krenu nešto, ja skrenu na tu temu. Ali opet, i evo, moram da priznam, i kod mene bilo je preterivanje. I realno, u tom celom periodu ja nisam ni imao neki baš, da kažem, privatan život. Razumete? Jer to je samo rad. A tu bi trebalo da bude neka mera i porodica i tako dalje. Ali hvala Bogu, posle se to dogodilo. I eto, ipak ne treba u tom smeru kretati se bez mere. Sad, recimo, kad bi to ponovio, ipak bi išao u neku formu mere. Da ne radim toliko i da ne idem, da kažem, toliko sa žestinom u to stvaralaštvo. E sad, sad ste pomenuli malo pro opisivajući tu britansku scenu gde je bio zabranjeno to susretanje i to. A opet, jedno od pitanja jeste liturgizacija nekih događaja i okupljanje ljudi, gde se ljudi skupe. I sad, ja sam napravio tu paralelu, gde opet sa završetkom nedelje ljudi odlaze na liturgije, neko odlazi na koncert ili ne znam nija šta, ili i jedno i drugo, što je apsolutno legitimno i lepo. Svim što je opet kod nas hrišćana taj 8. dan, prvi radni dan u nedelji. Za mene je nedelja prvi radni dan.
šta mislite, zašto to? I opet malo pre smo govorili o tim fijokama, gde stavljaju razno razne žanrove. Malo pre sam i sada nešto govorio, isto nešto su snimali. Ovaj, o tome kako ja mislim da moje viđenje, da sve ti neki dženderi, kako sad nazivaju, i sve neka svrstavanja, jesu da bi usmerili opet ljude jedne od drugih. Jer mi smo ovo, vi ste ono, mi smo u pravu, oni, a sve ko to posmatra, malo bolje to vidi i ja mislim da se grohotom smeje na sve to. Šta mislite, šta je problem u susretu? Pa, taj susret treba da bude istinski, iskren i sa ljubavlju. I onda nema problema sa tim susretom. A ovo sve što ste naveli, to je sve istina. Možda ne iz loše namere, pravljeni su ti mudički žanrovi, ali ja se sjećam kad smo mi bili mladi, bilo je sukoba između tih grupa, verbalnih sukoba, ali i nekih drugih, a to je potpuno nepotrebno. Tako se isto prave sukobi među narodima, među delovima jedne iste zemlje, među zajednicama u jednom gradu. E sad, nemoguće je postići taj efekat liturgijskog u svemu ovome o čemu smo pričali, ako je to samo umetnost ili kultura. Zato što je to jedan površinski nivo. To jeste stvaralaštvo, ljudi vole nešto, oni se druže, to je kao hobi. Ali oni suštinski moraju da se susretnu na liturgiji. I slažem se sa vama, nedelja je prvi dan, nije poslednji dan. Znači, od toga sve kreće, a posle možemo da radimo sve što hoćemo. Jasno, tu smo saglasni. Htio sam samo kažem da negde ljudi, sada ne imenom, odbace odmah sve ovo prethodno, a opet i sam apostol Petar kaže sve istražujte, dobro se držite. I opet, lepo sad to rekli, to je prvi nivo. Jer sve te ljude ste vi negde opisali kao bogotražitelji, iako možda i sami do nekih godina neće da priznaju to. Opet, pa, kada ste vi krenuli, ali jasno za Bogom, kada je krenulo prvo hodočašće, kako je došlo do ideje, kada ste poželjeli da se krstite i šta se do tad razlikovalo, šta je taj prvi okidač gde ste rekli, sad ću ja malo drugačije. Pa, meni se to dogodilo sa 35 godina, otprilike. Ovo što se dešavalo sa muzikom, sa televizijom, to sam sve radio i sve bilo u redu, ali u nekom trenutku sam počeo da osjećam jednostavno da to mogu da radim, nije to ništa sporno, čak sam i izašao iz televizije, što obično niko ne izlazi. Vi se borite da se zaposlite, pa onda do kraja, do penzije, radite na televiziji. Ja sam izašao iz televizije. Meni je trebalo neko vreme da na neki način se malo izvučem iz toga. Nisam više hteo da pravim događaje, video sam da to ne ide baš u dobrom smeru i neke promene ovde u državi i u svetu su bile takve da su zapravo to što smo mi radili od srca i bez nekih loših namera je pokušano zapravo da se zloupotrebi. Od 2000. godine je bio ogroman upliv kriminala i narkotika u tu muzičku scenu i to više nisu bili događaje gde vi zovete ambasadora jedne države da sedi sa vodećim umetnikom te države, da sedi sa nama i da pravimo vrhunski događaj multimedijalne umetnosti, da ne kažem izložbu multimedijalne umetnosti. To smo mi radili, to je bila Trans Srbija. Znači, Srbija koja prelazi granice, znači preko granica, gde ti ljudi iz sveta dolaze i dele sa nama svoje iskustva, gde možda stvaraju nešto, gde rade zajedno, to je bila Trans Srbija. Mi smo videli da to ne ide u tom smeru, a jednostavno video sam da smo pripremili sledeću generaciju koja to sasvim dobro radi, ne moramo to više da radimo. Ja sam u tom periodu onda lagano izašao iz svega toga, ali vrlo postepeno, da ne bih i te ljude povredio i oštetio sve to što smo napravili. Počeo sam da se bavim, da kažem, nekim mirnim životom. Posvetio se fakultetu, to završio što je trebalo da se završi, upisao i postdiplomske. I onda, u tom nekom periodu kad sam bio u miru, shvatio sam da više nema opravdanja da čekam neki drugi život da počne. I kao to ću kasnije. I onda sam samo mi se pojavila jasna slika da treba da krenem u tom smeru. I sad, to je jedan trenutak onako dosta jak koji sam doživeo. Bio sam, ne prvi put, ali bio sam na Ostrogu i sa kumom, budućim kumom, sa Hadži Zoranom Mrđenovićem, sam išao na more. Išli smo na neko letovanje i bila nam je želja da se vratimo na Ostrog. I nekako smo se, da kažem, posvetili tome i otišli tamo. I on je meni pominjao dosta često da on, iako je odrastao u Francuskoj, ali našeg je porekla, se često savjetuje sa jednim duhovnikom koji se zove Otac Benedikt. I da je on često na Prevlaci, nekad na Ostrogu i nekako je to meni bilo u glavi, tako da kažem, ostalo kao da mi, na neki način duhovno sam to prepoznao. I došli smo na Ostrog, bili smo tamo prespavali, bili na liturgiji i poklonili se moštima, ali ja tad nisam bio kršten.
I gledao sam i njega i sve ostale ljude kako to rade i sećao se toga kako su i moji stari bake i ovi članovi porodice koji su bili kršteni postupali i koji su slavili slavu i sve to. I onda u jednom trenutku samo ovaj, kad smo izašli iz ispusnice na tom platou koji je bio potpuno bez ljudi, jer smo došli u neko vreme kad nije bilo, se pokazala samo jedna figura, jednog vitkog, visokog monaha sa dugom bradom, koji kao da ne stoji na zemlji, nego kao da lebdi i koji se približava prema nama. I ja sam odmah znao da je to otac Benedikt. I popričali smo vrlo kratko, ispostavilo se da je on ovaj, isto iz Sjenice, iz sela Krstac, pored mog sela Štavalj, čak da su moji roditelji njemu bili profesori u gimnaziji. I meni je tu bilo sve jasno. I onda se to sleglo, ja sam se vratio u Beograd i on je ovaj, otišao u Svetu zemlju i ja sam onda popričao sa kumom i rekao da želim da mi on bude kum, Zoran, i da želim da, ako je moguće, naravno, otac Benedikt me krsti. I ovaj, dogodilo se da je on imao sam jedan dan u Beogradu i otac Ilarion Đurica ovde iz, tada je služio u Zemunu. I njih dvojica su zapravo mene krstili u reci Savi u novembru mesecu sa pogružavanjem i sa plivanjem u hladnoj reci, što ja nisam ni osetio da je bilo nešto hladno. I od tog trenutka sam se ja zapravo, a stvarno osjećao kao malo dete, koje tek treba da počinje da ide blagim koracima i malim koracima. I ja sam i sad u tom duhovnom smislu izuzetno na početnim tačkama. I onda smo lagano sam počeo da idem i na hodočašća, bio sam u Svetoj zemlji dva puta i to sa ozbiljnom pripremom, jer to nije naivna stvar. Da biste vi bili uopšte u mogućnosti da odete tamo duhovno i kakve su tamo iskušenja, treba ozbiljna priprema. Područja su bile i po Rumuniji, i po Rusiji, i po Grčkoj, i po Svetoj Srbiji, i po Kosovu, u našoj Srbiji. Znači, izuzetno, da kažem se, pojačao moj život. Intenzitet je dobio. Ali šta je interesantno, paralelno s time što se dešavalo, neko bi sad krenuo u tom smeru, ne znam, možda monaštva ili da kažem nekog povlačenja, ali meni su se u tom periodu jednostavno otvarale stvari. Tad sam dobio poslovnu ponudu, počeo sam da radim za jednu veliku softversku kompaniju, u njoj napredao, na kraju bio i kreativni direktor te cele kompanije i možda najveći poslovni uspesi su bili u to vreme kad sam bio konstantno na hodočašćima. Ja to ne mogu da objasnim. Razumete, vi ste na hodočašćima i dolazite na upravne odbore i treba da date neka mišljenja. Imao sam veliko razumevanje tih kolega iz Pakoma i vlasnika te kompanije koji su mi dali mogućnost da putujem, a uzimali taj kvalitet koji sam mogao da dam kad dođem. I meni se dešavalo, recimo, da budem na velikim sastancima tih, da kažem, kompanija koje čine tu grupu, gde su svi ljudi pametniji od mene, iskusniji, obrazovaniji i bolje vladaju tim tehnologijama, ali da jednostavno u tom trenutku ja njih sve vidim i da mi Bog da da vidim šta je tu problem i da dam predlog. I oni su nekad prihvatali taj predlog i meni je posao zapravo jako dobro išao u to vreme kad su bila hodočašća. Tako da to je neobjašnjivo. Ja mislim da nije to kontradikcija da vi ako idete u duhovnom smeru, da vi ne možete da živite ovaj život i da radite neki posao. Postoje mnogi ljudi koji su u nekom poslu veoma uspešni, a trude se da žive duhovno. Naravno, preterivanje u nekom poslu gde bi bio cilj pare ili karijera ili, da kažem, neki nezdravi apetiti, to ne bi moglo da funkcioniše. I evo, to je moja mala, skromna priča kako sam ja zapravo se duhovno rodio. A moj utisak tog rođenja je bio kao da sam se vratio opet u ono duhovno stanje u kome sam bio kao dete, kada sam bio u tim manastirima i kada sam sa roditeljima obilazio manastir i razgovarao sa monasima i, što je interesantno, razgovarao sa starim ljudima na Pešterskoj visoravni, koji su za mene u istom stepenu duhovnosti kao možda neki ljudi koji se baš time i bave. Jer pamtim reči mnogih od tih staraca koji su govorili čistije, bistrije i dublje nego mnogi akademici. E, ja sam to osjetio krštenjem. Zapravo, to je onda i jedna nova odgovornost i da kažem, odgovornost koja se pojačava i odlaskom u Svetu zemlju i hadžilukom. Tako da sada, s jedne strane, neke stvari su lakše, a sa druge strane, druge stvari su mnogo su ozbiljnije sada. A volio bih malo se zadržimo na ovome, jer ljudima to nije jasno. Saglasni ste verovatno sa tim. Jer, prosto, vi sad kažete, duhovnost se rodila. Ljudi kad posmatraju duhovnost, to je obično, ode se povremeno u crkvu o većem prazniku i od nekih pravoslavnih možemo čuti kreće post, sve je isto, sreda, petak, voda, ulje. I sad kažete da ste se dosta tražilo pripreme. Kakvu pripremu? Sad pomisli će čovek,
trebali ste nađete samo smešta i prevoznik. Ne, ne, naravno. Ako možemo da uđemo da. U to, jer prosto kažete, jer meni je to značajno, jer i sam to tako doživljavam, jer slično mi se nešto dešavalo, ali to sad nije bitno za ovu temu. I onda sam ja shvatio koliko ja zapravo sad treba da krenem tek da vežbam. Ali bukvalno meni je to vežba. Da krenem da radim na tome i koliko sam zapravo daleko od bilo čega. Pa ja mogu da vam kažem isto da ja sebe smatram kao nekog, kao osobu koja je na početku. Mm-hmm. E sad, da bi uopšte išao na neke korake, meni je bilo jasno da je nemoguće ići na te korake ako se čovjek ne pripremi. Jedno je čitati duhovnu literaturu i to je korisno, ali se mora delima to potvrđivati. I posebno su veliki ti usponi i padovi u početku kada vi živite taj nevjerojatno jak udar pozitivni duhovnosti i onda i taj trenutak dobijanja blagodati i gubitka blagodati je dosta strašan. Jer onda odjednom je sve sjajno, odjednom više nije tako sjajno. A zapravo to je prirodan trenutak kada mi živeći u ovom svetu opet moramo da ustanemo, da se podignemo i da se popravljamo i da idemo dalje. Kad govorimo o pripremi, govorimo o tome da sam ja sagledavao ceo svoj život. Nekoliko godina posle toga. I pre toga i posle toga. Znači, trenutak krštenja. A recimo put u svetu zemlju, prvi, kada sam išao prvi put, jednostavno, sećam se šta su mi pričali rođaci, da su u Srbiji tadašnjoj, koja je bila pod Turcima ili je bila posle oslobođena, generacije spremale jednu osobu iz porodice da ode na Hadžiluk u svetu zemlju. I to su sela spremljala jednu osobu, jer ta jedna osoba je trebala da bude najbolja, najbolje pripremljena duhovno, da primi blagodati, da je donese kao blagoslov svom mestu. I da onda ponese u svoje ime, a posle toga uz prezime, ono Hadži Petronijević, znate ta imena, ili čak Hadži, u Rumuniji ima ljudi koji imaju baš Hadži i prezime. On je čuveni fudbaler, njegovi preci su Hadžije. Hoću da kažem koliko je to veliki teret. E sad, u današnje vreme vi možete da kupite avionsku kartu i da odete, ali to nije to. Vi morate da se pripremite, da sagledate ceo svoj život i zapravo vi treba da se pokajete za sve to što ste prethodno loše radili i da probate da suštinski vidite gde je izlaz. To nije beznađe, to je zapravo izlaz. To više ne radite, to što niste dobro radili, a priprema za svetu zemlju je naravno i priprema duhovna koju prati ili vaš duhovnik ili vaš paroh, gde vi morate se ozbiljno pripremiti i dobiti blagoslov da uopšte idete. Kad smo mi bar išli, moja ta, da kažem, grupa, to je jedna organizacija Kraljevski red vitezova koja radi pod blagoslovom Patrijarha Pavla, osnovali su je kneginja Linda Karađorđević i njena deca Đorđe i drugi sin. Priprema je bila u tome da se na kraju se tražio blagoslov od Patrijarha da se ide tamo. I onda vi tačno znate gde idete i pripremate se. I opet su tamo iskušenja bila velika. Možda ne vidljiva, ali suštinska ta duhovna. Zašto je čovjek tu, da li je spreman, da li može to da primi. A stvarno, po povratku, čovjek onda bude potpuno drugačiji. Znači, to je takav jak udar koji mislim da je to jedan od najjačih trenutaka u životu koji neko može da doživi. Međutim, priznajem, nešto slično sam doživio i kad sam išao na Kosovo. Jer to je toliko jak efekat i duhovnosti i tih ljudi koji žive naših tamo, u kakvim okolnostima žive, a kako duhovno su jači od nas. I još jedan trenutak isto pamtim, to je naravno krštenje najjači, odlazak u svetu zemlju i poklanjanje svetim mestima, što ne bih sada elaborirao, to je izuzetno teško i jako, to je možda jednu posebnu emisiju da vam ljudi govore o tome. Čovjek se tu susretne sa istinom od koje ne može da se pobegne. Sve je isto kao pre 2000 godina. Sve je isto. Sva ta mesta su realna. To nije bajka. To nisu knjige. To su mesta po kojima je Isus Hristus hodio, po kome su se ti ljudi kretali, po kome su apostoli bili. To se sve vidi, to se osjeća. I realno, suštinski se ništa nije promenilo. Ta borba i dalje traje. I ta mesta nose veliki blagoslov i blagodat, ali i veliko iskušenje. Vidite tamo šta se dešava. I dešava se i dalje, i dešavaće se. Zato što su velike turbulencije oko tih tačaka. A druga tačka je sveta zemlja Srbije, Kosovo. A treća stvar je, recimo, to pamtim isto, je jedan od trenutaka koji bi preporučio svima koji mogu da urade, da posete zemlju živih. To je jedna zajednica za lečenje zavisnosti u raznim formama koja deluje pod blagoslovom vladike Irineja Bulovića, odnosno pod rukovođenjem
Koviljskog manastira i rukovođenjem duhovnim oca Branka iz Novog Sada, gde su se zaista susreli ljudi koji su našli način i izašli iz svojih problema i oni sada su toliko jaki da oni bolje i ispravnije žive, ti koji pomažu sa ovim drugima i koji žive porodično, kad kod njih odem i kad provedem neko vreme sa njima i kada budem s njima na liturgiji, shvatim koliko mi ne živimo ispravno, koliko oni žive ispravno. Oni bukvalno se kreću putem bogomoljačkog pokreta. To je neverovatna snaga. Eto, to su neki duhovni trenuci koje sam samo dao kao neke tačkice, pa ljude koje to zanima, oni mogu to istražiti. Kogod može, bilo bi dobro da pokuša da ide na hodočašća. I po našoj zemlji, tu ima jako veliki svetinja, može i po svetu, u svetu zemlju, ako mu je to otvoreno, ako dobije blagoslov, ali to nije da mora. A ovo što može da uradi, da ode na Kosovo, svakako može i treba, i češće, i Crna Gora je takva, i Republika Srpska, i Bosna, i Dalmacija, i Slavonija, i neverovatno su tu tačke jake, a evo ova zemlja živih gde bi ljudi mogli da odu malo i da sebe, da kažem, resetuju. A šta mislite da je problem da neki ljudi koji su, bez da ulazimo sad, ne želim politiku ništa, da im je toliko skrivena ta istina, pa imamo i do tole da mislimo da mi dole na Kosovo i Metohiji nemamo više ništa svoje? U duhovnom smislu sve je jasno. Znači, vi ne možete rušeći manastir obrisati duhovnu vertikalu. Srušen manastir je još jači nego onaj koji je živ. Tako da se tu ništa ne može promeniti. Jedino što ljudi možda ne vide sad to duhovno, to vide ovi, recimo, starci, blaženopočeši patrijarh Pavle i još neki drugi naši velikani u duhovnom smislu su govorili te neke reči koje neko može tretirati i proročkim. Zaista bi svi trebali da razmišljaju o tome šta rade. Mislim, na sve ljude koji su dole. Jer to što to rade, to će imati određene posledice. I u duhovnom i u drugom smislu. I to će se razrešiti na način koji uopšte nama nije jasan. Neće se razrešiti na logičan način. I ne treba uopšte da budemo u stresu, treba da budemo samo mirni. I da radimo najbolje i da volimo ljude, sve ljude, svih vera i svih naroda. Jer, evo, bio sam na hodočašćima i u zemlji Albaniji. To je izuzetno važno, svi treba da idemo tamo. Jer to je zemlja koju treba da posjetite, moja porodica je odatle. Znači, moji kući su živeli u delu koji se sad zove Albanija, ali je to bila nekad neka druga zemlja. To je ta čuvena knjiga Stara Srbija, Tragedija jedne civilizacije, Slavenka Terzića, koju bi takođe preporučio svima da pročitaju. Vrhunska knjiga koja govori o tome šta smo mi, i Makedonija, i Grčka. Nije važno ko je gde država i ljudi ne treba se oko toga mnogo sukobljavaju da, ne znam, pada krv, ali u duhovnom smislu se istina jasno razjasni. Tako isto i ovi ljudi na zapadu. Znači, ako je njima koprena pala preko očiju, nije svima njima. Evo, vidite da se dešavaju situacije i sa Svetim Jovanom Šangajskim i njegovim učenicima, pa onda od njega na Serafima Rouza, pa od njega na njegove učenike, pa na manastire na Aljasci i na nekim drugim mestima. Znači, to živi. Ti ljudi tamo traže nešto. Oni pokušavaju da nađu nešto. A šta se njima dešava? Oni su imali jednu crkvu, svi smo imali jednu crkvu, pa onda došlo do ostanka te crkve i otpadanja nekih, pa ti koji su otpali, oni se stalno cepaju. Nema kraja tom cepanju. I na kraju u Americi je to najprimetnije, to su bukvalno evangelisti, oni sami svedoče, oni su sami propovednici. A oni zapravo samo treba da se susretnu sa ovim prvim i oni će vidjeti šta je istina. Tako da, ne vidim situaciju ništa bezizlaznom i ništa strašnom, samo treba imati strpljenja i ne treba misliti da se sve rešava u naše vreme i u našim merilima. Ako neko čita istoriju, recimo, naše crkve, to bi bilo isto korisno da pročitaju ljudi knjigu koju je izdao Princip Press, a knjiga se zove Srpski arhijepiskopi i patrijarsi. Ta knjiga na mene dosta ozbiljno delovala, jer proučavao sam istoriju, ali, recimo, ta knjiga daje neverovatne čiste uvide u istoriju koji su apsolutno sakriveni. A to su apsolutno jasne, nedvosmislene, dokazive, istinite stvari kako je izgledala naša istorija. Tu su mnogi, da kažem, pseudomitovi srušeni. To da je ovde bilo Tursko carstvo 500 godina, to se nikad nije dogodilo. Kontinuitet je bio oko 150 godina u jednom delu, a bilo je ukupno 350 godina. Sad zavisi koji deo države. S druge strane, šta se dešavalo suštinski sa patrijarsima, vladarima, to samo taj tračak postoji kroz tu crkvenu istoriju. I sad, naravno, isplivavaju još neke druge stvari. Svaki narod ima takvu istoriju, i javnu, i tajnu, i skrivenu. I mislim da mi ne treba samo da budemo u nekom stresu, niti da smo mi mnogo važni da se nama sve otkrije, niti da za našeg života mora sve da se reši. To se teče. Rešit će se.
To je jako zanimljivo, a sad pokušavam da formulišem ovo ne pitanje, nego da se nastavim u ovome. Moje neko viđenje da, da opet ovo, malo pre smo rekli da je nedelja prvi radni dan, da ćemo lakše prihvatiti i sve to što se neće desiti za našeg života, a mi bismo možda voleli, ako bismo svoju pripremu usresredili, usmerili na nedelju. To je tačno. Ako mi živimo u stresu oko epidemija i gledamo sve što je na televiziji kao destabilizujući faktor, mi ispadamo iz mira. Mi treba prvenstveno da imamo svoj mir, pa ćemo onda lako rešiti sve ostale stvari. I ova druga tačka koju ste pomenuli, a to je da ti ljudi koji to još uvijek nisu videli ili su videli na neki drugi način, ti ljudi nama nisu neprijatelji. I te ljude nikako ne smemo da odbacimo. I pitanje je da li mi imamo jasan uvid šta je istina i šta nije, nego samo možda neki duhovnici ozbiljni mogu da imaju prave uvide. Mi zapravo stalno treba da se korigujemo. A mi se sabiramo na liturgiji i nikako ne treba da druge ljude ni teramo, niti ubeđujemo da smo mi u pravu ili da je neko drugi u krivu, nego to se delima pokazuje. Znate koji je to efekat? Recimo, kad imate dete, kad će vas dete poslušati? Kada ste vi ispravni. A dete vas neće poslušati ako vi mu kažete nešto dobro, što ono treba da uradi, ali ako vi niste u miru i u duhovnom stanju ispravnom, ono neće vas poslušati. To isto važi i za druge stvari. Ko je prenosio tu blagodat i ispravnu reč i savjetovao ljude ispravno? Pa samo onaj koji je bio u miru i radosti. Onaj koji je teoretski sve znao i koji je bio možda doktor teologije, on je koristan i on može da pomogne mnogo, ali on ne može da deluje na svoje najbliže ako on nije u miru. A opet s druge strane neki običan čovjek koji vam pomogne i koji nešto lepo uradi u tom duhovnom i u suštinskom smislu, on na vas više deluje svojim delom i vi mu poverujete. I često se dešava, to se meni dešavalo i dešava mi se sada, kad razmišlja čovjek zašto nešto ne može da uradi. On ne može da uradi nešto zato što mu ili nije se otvorilo, pa nije na njegovu blagodat da se to dogodi, ili to što pokušava da kaže nekom, da mu ukaže ili da mu pomogne, ne dolazi do te osobe, ali ne zbog te druge osobe, ne zbog samog sebe, jer on nije u tom stanju. Kad ste vi u miru i u radosti i ako imate blagodat, vama svi veruju i svi vas poslušaju. Tako da mi treba da radimo na sebi. A liturgijski se svi sabiramo nedeljom da bismo dobili, da bismo služili. Moramo i mi da služimo i da bismo onda dobili, da kažem, trenutak silaska Svetog Duha da nas na neki način okupa i ako smo se pripremili da se pričestimo. I to je neka vrsta hrane, žive hrane od koje se može živjeti. I u ovo doba. Pa ovo ste sad lepo rekli, ono, i to često ima buntovanje nekog radi bunta, pa sam skoro govorio da mislim da je bolje umjesto što buntujemo za neke stvari radi bunta, da se pomolimo za tog nekog čovjeka ili protiv koga imamo nešto, ako imamo protiv, ako nam se nešto ne sviđa, jer taj čovjek kad bi doživeo, a opet vi ste rekli da vam je najfascinantnija ta metanoja, to je preumljenje kad vidite kod drugog, kad bi taj neki čovjek protiv koga mi buntujemo radi bunta doživeo metanoju i iskoristio svu tu infrastrukturu i sve to što koristi sad za, ja ne znam da li je to dobro ili nije dobro, kad bi krenuo da koristi samo u svrhu dobra, mnogo bi nam lakše bilo nego tako da dovodimo nekog novog, pa onda da buntujemo radi bunta tako ponovo. Sad ono što me još interesuje, značaj duhovnika ili paroha, kako ste vi rekli. Kako ste vi stekli poverenje? Pa, ne znam kako da vam kažem, to je neka vrsta duhovnog sagledavanja. Ko ima paroha, on treba njemu da se, da kažem, okrene. I ja sam okrenut svom paroku ovdje na Banovom brdu, naravno u Svetog Đorđa crkvi, ali za neke stvari duhovne, jednostavno čovjek treba da prepozna sa kim može da se posavetuje i ko može da mu da te neke smernice koje su dugoročnije. Meni je to bilo neobjašnjivo, ja ne mogu da objasnim zašto je to tako, ali jednostavno sam znao da je taj duhovnik moj duhovnik i to je tako ostalo. I to je porodični duhovnik i duhovnik. Nadam se da će se to nastaviti tako ceo život. E sad, ne kažem da svako mora da ima duhovnika, možda ne može da ga nađe ili možda ne može da pronađe takvu osobu koju će razumjeti, ali svaki iskusan paroh ili da kažem duhovno, da kažem nadahnut, to što ne mora da bude iskusan, ne mora da ima mnogo godina, vam može mnogo više pomoći nego da se vi savjetujete samo sa svojim rođacima, roditeljima ili da kažem prijateljima. Tako da,
bez tog savjetovanja nije baš lako. Jasno. A i sa savjetovanjem, neću da kažem da je lako, ali opet postoji neka opet smernica. Opet to je dvosmeran odnos, otvoreni odnos. To ima jedno zanimljivo predavanje oca Aleksandra, duhovnik po mojoj meri, gde on ukazuje na problem da ne treba, ne znam kakav čovjek vas sad i ne znam kakav duhovnik i kakav starac, potrebno da i vi budete iskreni. Tako je. I ne da tražite ljudi gde će neko da vam češe uši, da vam priča ono što želite i gde će biti povređeno. Koliko je teško vama da izgovorite nešto, a da opet ne razmišljate da li je sad slika vas kao vas, nekog smirenog čovjeka koji čini dobre stvari, se poremetila? Pa jasno je da ja možda u nekim stvarima sam smiren, ali u drugim stvarima sam kao i svaki drugi čovjek. Nema tu potpunog smirenja i nema tu ispravnih postupanja. Jednostavno, što je dublje ispovedanje i pokajanje, to je rezultat bolji i jasniji i čistiji. I za to je potrebna neka vrsta pripreme, ali nekako kad se čovjek, kad živi porodičnim životom, onda mnoge od tih stvari koje su mu bila opravdanja nestaju. I jedan od efekata isto i krštenja i svog tog duhovnog truda, pokušaja da se napreduje, je i to da svako samosažaljenje i samoopravdanje otpada. Jednostavno, vi nemate mogućnost da se opravdavate jer sve se vidi. Ispovedili vi to, ne ispovedili, ali na kraju bolje da ispovedite zato što onda imate i tu mogućnost da vam bude dat blagoslov, da bude oprošteno i da se pričestite. E sad, nešto mi još pada na pamet što je ovako jak lični osjećaj. Kada sam se vratio sa tog hodočašća po svetoj zemlji prvog, bio sam tako u nekim manastirima i obični ljudi, a i neki ljudi koji su dolazili tu, koji su čak i crkvena lica, su vrlo često raspravljali o stvarima koja su njih tištala i tiču se recimo crkvene hijerarhije, ko je kakav i tako dalje, i nekih državnih stvari. Ali recimo, moj utisak je bio kad sam se vratio odande, da ne da ne smem o tome da razmišljam, nego ne smem da budem na mestu gde se o tome raspravlja, jer to nije moje uopšte. Znači, vladika ima zadatak da radi što je vladikino, onaj koji vodi državu, ono što je njegovo, a ako neko hoće da vodi državu, pa nek se on bori, nek onda osvoji tu državu, pa nek to radi. Ali da mi sebe opterećujemo, da se bavimo temama za koje nemamo blagoslov, to je strahovito rasipanje. E, to mi je utisak bio tadašnji. Tako da i meni padaju na pamet razne ideje i to šta bi neko uradio bolje, lošije, ali mislim da toga treba se držimo. Uopšte ne treba da toliko letimo, nema potrebe. Kako vi kažete to mudrovanje, sukobi, ko bi šta bolje i tako dalje. Čovjek treba da radi svoje malo. Pa ako mu neko da priliku i kaže mu, imaš, evo, dajemo ti da to radiš. Ja sam sad recimo to primjenjivao u posljednje vreme. Naprimjer, trudim se da ne radim ništa sem nekog uskog posla, samo od koga, naprimjer, se živi. Onda vas neko pozove i da vam nešto da radite. A ne tražite vi posao ili da ulazite u neke projekte. I vi samo radite ono što vam je neko ponudio. I naravno pitate za blagoslov da li je to u redu. Jer pitanje je da li ćete vi, boreći se za nešto, doći do nečega ili će se vama samo otvarati pa ćete zakoračiti. I pitanje je da li ste vi zaslužili da budete u nekoj poziciji ili treba neko vas da prepozna da kaže evo, uzmi to da radiš. I sad ovo kad ste pomenuli, zanimljivo mi je bilo da svako radi svoje i bio mi zanimljivan razgovor je radio Nikola Pejaković i bilo je pitanje nešto kako gledate na rad vladike, nešto. I kaže vam, pazite, vi ste došli juče ovdje, to je bila subota, mi razgovor snimamo u nedjelju ujutru. Nemamo mi pravo da pričamo o bilo čemu što se ne tiče. Ako imaš nešto, idi redovno na liturgiju, pa vidi šta ne valja sa tvojim sveštenikom, pa popričaj, pa probaj čovjeku da ukažeš. Pa možda on, možda stvarno vi nešto vidite što on ne vidi. A sve mimo toga je opet priča radi priča i neke otupljanje zuba. E sad mi interesuje jedan moment, to sam pitao sad oca Olivera kad sam radio razgovor sa njim, pošto i on prošao i istok i sve te nešto i kroz karate i kroz taj borilački sport i sve. I skoro je govorio i patrijarh o tom negativnom, nažalost, uplivu istoka kod nas pravoslavnih. Negde deluje, to sam sad, izvinjavam svojima koji slušali oca Olivera što će opet izgovoriti iste stvari, ali deluje mi da sad nije problem da se priča o energiji, nije problem da se priča o meditaciji, nije problem da vidimo 100 prostirki ovdje da neko gleda u sunce. Ali negde kad počnemo da pričamo o pravoslavlju, odmah je neka kočnica i odmah ljudi doživaju neku averziju i odmah negde kažu, to je ipak lično.
u celom ovom bezličnom svetu nekako priča, a pritom pozvao sam vas, znači hoću da pričate ono vaše, negde, i na primer sad bilo bi mi zanimljivo kad bi pustio od pola vaš razgovor, negde bi sigurno opet bila neka fiokica, evo ga neki pravoslavni desničar, zatucan i možda malo, ima lep vokabular, ali sigurno je zatucan čim je pravoslavni. Kako vi to mirite? Kako gledaju vaši prijatelji, neke koji su vas znali od ranije, na vaš ulazak u veru i vaše hodočašće i sve, i na vaše preumjenje? Pa, ja mislim da sa svim ljudima sa kojima sam komunicirao i sa kojima komuniciram i tada i dalje održavam isti odnos. Ja sam njima zahvalan što se druže sa mnom i što su, da kažem, dobrim odnosima. Meni se čini da oni to gledaju ljudski. Da neke stvari čovek sam spozna, pa onda trudi se da bude bolji kroz način koji on vidi da je ispravan, a ne opterećuje druge ljude. I ne verujem da takvim delovanjem možemo da bilo koga oteramo od sebe. Jednostavno, ljudi, ako neko postupa ispravno, oni će biti još bolje orijentisani prema njemu. E sad, drugo je to kada neko počne da misionari, ali, na primjer, nema blagoslov za to misionarenje. Naprimjer, ja uopšte, postavlja se pitanje da li ja uopšte, razumete, u ovoj emisiji treba i do koje dubine treba da govorim o nečemu ovakvom, ali pošto znam kakva je vaša emisija i kako je vi vodite, ja razgovaram s vama kao da smo u nekoj prirodi posle liturgije negde u manastiru ili smo negde kod nekog domaćina na selu posle ručka pa razgovaramo. Ali tu je isto potrebna neka vrsta mere. Ja sebe ne vidim kao nešto duhovnog čoveka, nego kao čoveka koji samo pokušava, trudi se da ide tim putem i da mu taj put zapravo je smernica i pomoć u životu da ispravno postupa. Daleko sam od toga da mogu da budem misionar. Znate ko su misionari, em ko ima blagoslov, em ko ima taj dar da može da bude misionar. A sad, svako od nas deluje na svakog. Neko može učiniti nešto dobro duhovno, a da taj čovjek uopšte nije nešto mislio za sebe da je duhovan, pa da to jako dobro deluje na druge ljude. E, ja tako gledam, da svi mi treba da se trudimo da i govorimo i postupamo i mislimo i pomislimo ono što je ispravno i dobro, pa će to delovati dobro na druge ljude. U toj priči istoka i zapada i tih, da kažem, praksi vežbanja i, ne znam, praktikovanja određenih verskih ili, da kažem, mističnih ili možda duševnih ili duhovnih tehnika, nekako mene to nikad nije mnogo dotaklo, verovatno zato što sam baš iz sela Štavlja, iz Sjenice, razumete, iz te postavke, pa mi to nije delovalo blisko, mada sam video mnogi ljude koji su otišli na istok, otišli na Tibet, otišli, ne znam, u Indiju, ali postavlja se pitanje da to što se ovde praktikuje i nije ta njihova duhovnost. To su zapravo verzije duhovnosti koje su prilagođene i spakovane za zapadnog čoveka, kome je potrebna pomoć. To su neke forme psihoterapije, ali na jako, da kažem... Pa duševnost, što je rekao. To je duševnost, da. To je duševnost, otprilike, što nekim ljudima zaista pomogne. I onda oni možda i napreduju, i to vežbanje fizičko je dobro. Ako nije preterivanje, ako nije preterano, neprirodno. Ali to nije rešenje. Znači, to je kao kada vidite da na zapadu, recimo, oni su u jako teškom stanju jer oni nemaju crkvu u nekim zemljama i u nekim okruženjima. I onda oni vide duhovnog čoveka iz Indije i on njih fascinira i oni krenu njegovim putem. Ali kad bi oni krenuli stvarno životom tog čoveka, možda bi došli do nečega. Oni krenu zapravo nekom formom koja je spakovana, instant forma vežbanja i dobrobiti. To je takozvani well-being, odnosno dobrobit, ali to nije duhovnost. I to nije važno, ne zameram nikome ništa, ali mnogi od tih ljudi takođe spoznaju šta je dobro, šta nije dobro i rade ono što je na kraju rade, što je ispravno. I ovo sam samo hteo da... I postoji tu jedna opasnost, ja se izvinjam. Ima nekoliko ljudi koji su bili u umetnosti i kulturi koji su to radili, pa su onda videli kakve posledice to nosi. Jer vi zapravo dobijete nešto i ozdravite i popravite se i radite nešto, ali iz kog izvora dobijete? A posledice su strašne. Pa ili da dobijete sa ovog izvora, pa da se okrenete od izvora. Ili da se okrenete od izvora, svejedno. Ali imam konkretne slučajeve i ti ljudi su to spoznali i onda su se pomakli. Jasno. Samo ovo da ovde se ogradimo, niti mi misionarimo ovde kroz ovo. Naravno da ne, naravno da ne. Jer to meni smeta kad krenem da razgovaram kako mene neko, kad me povremeno neko nešto pita i sad ja kažem, pričam ono što ja osjećam. I sad ja počnem da pričam o ličnom osjećaju i neko mi kaže ne možeš tako da gledaš. Pa kako ne mogu da gledam ako je to vaš osjećaj da ste vi osetili to i to na ostrogu, to ne znači da bi isto neko doživeo, niti je površno nešto što neko nije doživeo, ali ta neka uskost
tog, ako sam ja kažem, tog liberalnog sveta, mene zaprepašćava. Da, i čini mi se, sad to sam jedno od pitanja, malo pre sam zaboravio, čini mi se da ta urbana sredina, kako je vi opisujete, sad nek mi mogu oprosti, ali nema puno dodirnih tačaka sa ovom urbanom sredinom danas. Djelo mi mnogo sve to nekako uže. Bez da generalizujem svaka čast pojedincima, ali samo ono što se kaže mainstream i ono što je očigledno, što mogu ja kao prost čovjek koji nisam preterano zainteresan to da vidim, meni to nekako ivičeno, ograničeno, previše definisano. Pa ja ono što vidim kod mladi ljudi idu jako dobro. Mm-hmm. I sve te generacije i tih gradskih ličnosti mladih, one idu mnogo bolje nego mi. Mm-hmm. Oni su mnogo pre spoznali duhovnost i mnogo su dalje otišli od nas. Mm-hmm. Oni ispravnije postupaju od nas. Mm-hmm. Tako da ja vidim izuzetno dobru perspektivu. To je izuzetno. E sad, za moju generaciju ili za generacije između, mi smo vidjeli neke stvari. Znači, bilo je interesantno biti na slavi, recimo, kod ljudi koji su ruski emigranti, pa su mešovita porodica Srbi i Rusi. Mm-hmm. Ta iskustva isto pamtim. Znači, pamtim neke neverovatne, jake duhovne trenutke bliskosti tih ljudi i nečega što su sačuvali u duhovnosti u sred grada, ljudi koji su profesori fakulteta, ne znam, profesori klasičnih nauka, fizike, matematike ili muzike, istorije umetnosti, koji postupuju potpuno ispravno. I to se nigde spolja ne vidi, ali zapravo njihovim delovanjem se vidi. Jasne. E, to se ima doživio recimo u detinjstvu u Beogradu iz tih najužih beogradskih krugova. To su ljudi koji su živjeli ispravno, kako treba. Yes. A isto to se doživi u selu. E sad, ne treba nikom ništa naravno zabranjivati. Kad krenemo o tome da pričamo, ova naša muzička scena i ta umetnička scena je mnogo otvorenija. Mm-hmm. I ti ljudi, recimo, oni tragaju na tim velikim festivalima muzičkim koji se dešavaju u prirodi. Ljudi zapravo, to je osnovno što oni traže. Mm-hmm. Oni uopšte nisu svesni da oni ne traže muziku i spiritualnost istoka kroz muziku. Oni traže zapravo izlaz za sebe, pravi put. Oni traže Boga. Mm-hmm. E sad, kako će ga naći? To je opet, oni treba da budu otvoreni i često kad pričamo, pričamo otvoreno. Znači, mm-hmm. to su malo onako jače priče. Mm-hmm. Tipa, razgovaramo sa nekim Englezima i mi ih pitamo, ja ih pitamo konkretno, iz koje si ti zemlje, iz te si zemlje, aha, dobro. I počnemo pričamo o njihovim kraljevima, svetim kraljevima, njihovim bitkama. I onda shvatimo da oni znaju ko je sveti kralj taj i taj, ko je bio u bitci kod Hastingsa i poginuo, ali oni ne znaju da je to bio pravoslavni kralj. Mm-hmm. I da je tad srušena pravoslavna Britanija i oni moraju da vrate to. Mm-hmm. I onda priča o ovome ili onome, nije više priča o tome da li je ovo, ne, nego je pitanje, a kad ćete vi da se vratite vama? Razumete? Mm-hmm. Nije uopšte pitanje zašto ste vi ovo, jeste vi zadrti ili niste, ne, uopšte nije to pitanje, nego kad ćete vi da se vratite vama? Ko ste vi? Pa, da, ali oni na kraju znaju ko su oni. Znači, moraju da iskopaju dublje. Znači, eto, to je ta knjiga... Pa to je ono što postoji, ta neprestano ono deljenje, ono, ima i to sam pominjao skoro, zanimljiva je knjiga od Dušana Kovačića, 20 podjela Srba na Srbe. Uh-huh. I ono što je lepo rekao otac Gojko Perović, ne postojimo mi i oni, i nema nas bez njih. To smo sve mi, tako je, to smo sve mi. Sad interesno je, malo pre ste lepo rekli, to mi je bilo zanimljivo, rekli ste to da, eto, njima nije lako, oni ni nemaju svoju crkvu, a opet, volio bih da čujem zašto nam je crkva potrebna, vaše viđenje, jer mnogo je upliva i tih priča da neko ima svoj odnos sa Bogom, da mu nije potreban tamo neko, da on sa nekim, nego kao sad će da otvori svoj mir na svoj način. Vaše viđenje, opet, kako vi vidite, zašto nam je potrebno? Pa, moje lično viđenje, onako dubinsko, u nivou duhovnog sagledavanja, je da mi samo u zajednici možemo da budemo ličnosti. Mm. Mi se ne možemo ostvariti kao ličnost sami prema sebi. Mi možemo da budemo ličnost samo prema nekom drugom. Znači, kako se mi odnosimo prema nekom drugom? E, to je naša ličnost. Odnosno, naša ličnost je kako se mi odnosimo prema Bogu. Ali opet, prema Bogu i prema ljudima, tako? E sad, to je nemoguće izvesti ako vi niste u crkvi, ako niste zajednica i živih i mrtvih, u duhovnom smislu. Znači, vi se sećate svojih predaka, molite se za njih, oni se mole za nas. S druge strane, vi živite sa vašim komšijama, kakvi god da su oni, kakvi god da ste vi. I kako vi da se spasite i da uspostavite stvarni odnos sa Bogom i da dobijete tu blagodat, ako vi niste u zajednici, i to liturgijskoj zajednici. Znači, ljudi mogu svašta da probaju, i nek probaju. Ali moj utisak je takav, jer sam ga doživio i živim ga. I ne kažem da je to lako i da je to savršeno. To je nešto što je borba svake nedelje. Da vi budete u takvom stanju da budete
na taj način pripremljeni i u ovo današnje vreme da imate vremena, ali treba da se promene prioriteti. Ko je prvi dan, od čega počinjete i šta onda radite i sve ćete stići. I susreti se ovo što ste vi malo pre rekli sa tom što sam i sam doživio, gubitak te blagodati, da kad to nestane i kad više liturgija nije toliko intenzivno nešto, mislim, ja u tom trenutku ne osjećam, nego jednostavno ne znam ni što stojim tu. Ja kad govorim o gubitku blagodati, ja sam ga osjetio posle tih hodočašća, pa to drži neko vreme, a onda to, da kažem, padne svojim postupcima i svojim pomislima. Ali nekako na liturgiji nikad nisam to gubio. Ima nekad više, nekad manje. Liturgija nekako vas uvek vraća, ali ta sveta mesta i velika hodočašća su zapravo veliki, kao neki preseci u vašem životu. Ali nemoguće je živeti samo tako što idete na sveta mesta. Jer to bi onda izgledalo kao da ste vi, nećete uopšte da živite, nego samo se oslanjate od to. Vi morate i delima da pokažete tako nešto. Pa htio sam i ovo kažem za liturgiju, ona je neophodnost i svaka mi je jednako lepa, ali kad neko ko nije toliko pa me pita, nemoj samo vidjeti što očekivanjem sve će biti dobro. Jer ljudi odu sa nekim očekivanjem da će sada padne plafon, da će da se proliju. Neko plače, neko ne plače, neko se smeje, neko vrti brojanicu, neko ne vrti brojanicu. Ali tu smo, na istom brodu, nema neispravnog, dokle god smo na istom brodu. Tako je, a i menja se to, to sam vidio i sa nekim svojim prijateljima starijim, menja se to i kad dobijete decu, jer vi ste ovako, kad nemate decu, vi ste tu, vi duboko ulazite, vi hoćete da se molite, vi imate svoj mir, a sad kad imate porodicu, imate decu, sve je to u redu, ali morate prvo o njima da se pobrinete, pa o sebi, a onda uz to i da vi probate da imate mir. E, to je onda pravi mir. I ovo drugo, tako da ja sam, zahvalan sam Bogu što tako to funkcioniše, što imam decu i što imam porodicu, tako da žena i ja i dvoje dece, i ako Bog da i još dece, mi se borimo, ali to ništa nije, kada kažem, spektakularno i sad neko čudo svetovno. To je čudo duhovno, da se živi tako. Jasno. Sad još malo ću, izvinite, možda je ovo indiskretno pitanje, ali malo pre ste sami rekli, pa mogu iseći ovako, ne bude odgovaralo. Rekli ste malo pre, pomislio bi čovjek, sad sve se to desilo, sve sam osjetio, odlazak manastir. Da li ste uopšte pomišljali nekad o odlasku u manastir? I kako ste to razvojili, taj put, kada ste shvatili da će vaša supruga i ona shvatila da ćete vi biti ono saputnici? Pa, kako je to bilo? Kad čovjek u kasnim godinama se, da kažem, krsti, kao što se u mom slučaju dogodilo, dešava se nekad da imate ta pitanja jače nego neko mlad. Međutim, nekako iz cijele te postavke mog života i porodičnog, meni je bilo postavljeno sve da, znači, ja rastem da bi bio muž i otac, je li tako? E sad, da bi bio monah, ja bi morao da budem izuzetno daleko i mnogo visoko i mnogo dalje nego što sam ja sada. Nekako mi je utisak bio da monah se rađa i da je to najviši nivo, da kažem, posvećenosti. Nekako sebe nisam vidio na tom nivou. Mogao sam da razmišljam možda da u nekoj starosti može da bude takva neka ideja, ali nekako mi je to, nije se otvorilo, a ovo se otvorilo. Otvorilo se jednostavno tako što smo se, nas dvoje, spoznali i duhovno i ovako, da kažem, ljudski. I to je taj put. Mi zajedno idemo u smeru spasenja. I trudimo se da to radimo i sa našom decom i sa našim rođacima. I to je jedan put koji je prirodan. Lepo ste rekli, to otvorilo se, to je lepo čuti. A drugo što meni uvek deluje, meni je jednako teško biti ispravan monah i živjeti sve to i živjeti u svetu, brakovni život i služiti liturgiju i nositi se iskušenjem. Lepo ste rekli, ne nosite vi, i možemo da razmišljamo o svom miru. A kad je tu možda tuđi nemir, mladog bića koje ne može znači kako bude smiren. Pa kako bude smiren kad osjeća nemir? Možda ga je nešto uznemirilo, kao što je nas nekad uznemirilo. Tako je. Tako da mi je to jednako. Sad me interesuje, kratko ćemo ovo, taj pogled roditeljstva i nešto, opet zadržat će se na tom pravoslavnom momentu. Vi ćete decu sva prilika vaspitavati u duhu pravoslavlja. Da, oni su kršteni čim je bilo 40 dana, tako je bilo po blagoslovu. Lepo im je u crkvi, druže se. A kako gledate na to što opet putujemo, neko kaže da je sve osim, sve drugo čovjek može da radi sa svojom decom, ali moment, opet taj vere,
odredit će ljudi kao nametanje? Pa ne vidim to kao neko nametanje, to je jednostavno kao da ste učinili sve što je u vašoj moći da date taj podsticaj i tu zaštitu detetu kojemu je potrebno. Mm. A naravno da je dete ličnost i da ga vi ne možete prisiljavati da ono radi nešto po vašim merilima i njegova duhovnost će biti duhovnost koja je njegova lična. Ali opet u odnosu sa vama kao roditeljem i sa zajednicom ili turijskom zajednicom, ali evo vidim i kod sebe i kod ove druge dece, i kod kumova i kod dece s kojim se moja deca druže, njima je to prirodno. Oni funkcionišu kao zajednica. Oni su više zajednica, oni, nego što smo mi zajednica. Mislim, mi se trudimo da budemo liturgijska zajednica, ali oni se jako dobro tu prepoznaju. Tako da ne vidim tu nikakvo nametanje. To je nešto blago i prirodno. Ja sam to jednom izgovorio, onda je i nametanje svaka zdrava hrana koju dajete detetu, jer verovatno po sličnom nahođenju vi odabrali pre nešto slatko, nešto što je ukusnije, a ne brokoli. Da, ali pitanje je što je dobro, da. Da. Sad, da li vas brine okruženje u kojem će rasti vaša deca? Jer opet sad pričam iz perspektive, možda je banalno pitanje, pa oprostite, ali dosta je bilo pomena o odlivu, o odlasku ljudi, o kako je tamo odlaze radi posla, radi boljeg standarda, radi... Da li verujete da će moći vaša deca da žive ovdje u miru? Pa mislim da taj mir polazi od nas. Ako mi kao roditelji njima dajemo mir, onda će oni moći da podnesu bilo kakav nemir koji je oko njih. I na tome radimo. A ja sam živeo u inostranstvu i dugo i vratio sam se ovde. Ne mogu da kažem da nisam mogao da živim u inostranstvu. Jednostavno, samo ovde mi je bilo prirodnije. I bilo mi je duhovno jače i nekako lepše. A kad se postavlja to pitanje, nije loše da deca ili, da kažem, neki mladi ljudi odu pa vide malo svet. Ne samo duhovno, nego i ovaj drugi svet, jer onda će bolje sagledavati tu situaciju. I dešava se da mnogo često ljudi odu u Ameriku ili odu u neku državu sa jednim predubeđenjem i sa nekim poslovnim ili drugim aspiracijama, a onda dođu do toga duhovnog otrežnjenja brže nego što bi došli ovdje. Tako da ni tu ne treba nešto zaustavljati ljude. Jasno. A što se tiče naše dece, mislim da će oni živjeti kakvi god da budu uslovi. U kakvim uslovima su živjeli... Znate kako, Sjenica je bila do 1912. druga država. Pa je tu bila granica, znate, pa se je išlo preko granice. I sad kad mi to tako gledamo, gde mi živimo? Mi živimo u vremenu kako jeste. Sad, da li će deca imati mir oko svih ovih dešavanja globalnih? Treba da se trudimo. Mi treba da ih spremimo da budu spremni za to što dolazi. Da budu u miru sa nemirima. Ako su tako spremljeni, onda nema veze gde su oni. Naravno, ako je moguće neko da živi u prirodi, u selu, ispravno, sad da kažem, zdravom hranom i da to bude neka vrsta male zajednice, to je idealno, tome treba težiti i to treba i probati uraditi, ako je moguće. Ali ako nije moguće, živeće se kako se bude moglo. Jasno. Nemam nemir oko toga. Jasno. Mada prirodno je da roditelji imaju taj nemir. Pa treba imati posebno majke, imaju, jer oni imaju jaču tu potrebu da zaštite dete i tako to, ali ovo je opet... Mi svi treba da se borimo da sačuvamo mir, jer ako imamo taj mir, onda deca se osjećaju sigurno, šta god da se dešava. I oni nama daju mir isto. Jasno. Hvala. I sad još ovo bih vas pitao, pomenuli ste tu knjigu Deca apokalipse. Interesuje me par knjiga koje biste izvojili možda ili neki film koji je jako ostaje utisak na vas, a da je, da kažem, duhovne prirode. Pa može, reći ću par tih nekih knjiga. Znači, pomenuli smo Decu apokalipse, onda Orthodox Survival Kit, to je priručnik za preživljavanje, pravoslavni priručnik za preživljavanje Serafima Rouza. Ne znam da li to postoji prevedeno na srpski, ali knjiga je izuzetna. I to je knjiga, recimo, koju preporučujem, sam ja dobio preporuke ranije od ljudi koji žive na zapadu. Ona nije toliko možda za našu zemlju interesantna, ali ako imate neke prijatelje u inostranstvu da im date tu knjigu, to je sagledavanje iz Amerike kako opstati u duhovno u ovom svetu. Izuzetno, izuzetna knjiga. Onda, zbog razumevanja celog našeg tog trenutka u kome živimo, ova stara Srbija, drama jedne civilizacije Slavenka Terzića, koja govori o tome šta smo mi, kako je izgledala ta civilizacija i koju civilizaciju mi treba da nastavimo i kako će se to nastaviti. Onda Svetosavlje kao filozofija kulture, ako se ne varam, sa onim prilogom vezanom za Dostojevskog od Ave Justina Ćelijskog. Ta knjiga isto jako delovala na mene i ta knjiga je dobra za svako ko radi sa decom i sa mladim ljudima, zato što
ona ima neko sagledavanje koje je mnogo godina zapravo pre nego što se nama nešto dogodilo govorila kakvi su problemi i kakvi će biti problemi. Ava Justin je zapravo objasnio kakva je to, u kakvom stanju se nalazi jedan deo Evrope, pa i mi kao deo te Evrope, i kakav je to zapravo koncept nečega što nije kultura, a zove se kulturom. I koju kulturi mi treba da težimo i šta je obrazovanje, šta je vaspitanje, šta je rad sa omladinom. I kad to neko pročita i ko se bavi recimo i medijima i da kažem možda ovim digitalnim tehnologijama, digitalnim marketingom, to mu može biti mera. Gde je mera, kako se ponašati. Koja mi još knjiga pada na pamet? Pada mi na pamet film. Sve dva filma mi padaju na pamet. Jedan je naravno Ostrvo, koji su verovatno vaši gledaoci gledali. Taj film sam prvi put gledao u Zemlji živih, na Čeneju. I taj utisak sa tim ljudima koji su tako snažno napredovali i izvukli se iz svega toga, jedan od najjačih utisaka. Taj film me je držao nekoliko meseci i svima sam ga narezivao, zato što je to, evo, to kaže i, ne znam, Nikita Mihalkov, kaže, ovaj, on bi volao da je snimio takav film, ali takav film se dešava. A snimio ga je Pavel Lungin sa Mamonovim ovim glumcem, koji je nekadašnji rock muzičar i koji je odigrao nešto što ne može da se odigra ako ti nisi imao pad u životu. Znači, to je neverovatno kakav film. A taj film govori o tome zapravo da ima izlaza. I da nije uopšte tako crno, nikad. I da uvek je moguće pokajati se i spati. Neverovatan film. Znači, i mnogo dimenzija. Mnogo dimenzija ima. I još jedan film, to je malo onako teži film, ali ima tu neku notu koja je ispod sakrivena, duhovna nota, i govori zapravo o Evropi i o nama, pravoslavnima Rusima i Evropi. Film se zove Posetilac muzeja. Film nije tako poznat, naćete ga, ima i srpski prevod. On je umetnički film koji govori o nekoj budućnosti gde na obali okeana postoji neki trenutak kada se more povlači, oseka, i tu postoji jedan grad koji je potonuo. I ljudi dolaze da ga posete, da vide taj muzej i vrate se. Međutim, problem je u tome što oseka traje toliko kratko da jedino ako brzo dođete i vratite se, vi ćete ostati živi. A tu u tom predelu, pored obale, žive neki ljudi koji nisu kao ljudi, nego su odbačeni. Neverovatna analogija između istoka i zapada. Kako je takozvana zapadna Evropa odbacila ovu drugu, a ne treba da se odbacuju, nego treba zapravo da zajedno se izvuku. Izuzetan film. I tako, eto, to su te knjige koje mi sada pada na pamet. Ima još mnogo knjiga, naravno, koje čovjek čita. Naravno, recimo, za mlade, a možda i za starije, je interesantno i važno pročitati knjigu Monah Kalist. Zato što je to stvarno svedočenje jednog čoveka koji je proživeo sve od rata, ratovanja, četovanja, strahovitih sukoba, balkanskih ratova i onda pokajanja i ulaska u monaštvo i svedočenja i Drugog svjetskog rata. Ta knjiga je zapravo istorija našeg naroda. Yes. I to treba pročitati. Izuzetno je važna. I naravno ima puno tih knjiga koje govore o... Ima ona jedna knjiga iz Očev dom biblioteke, Srpski starci 20. veka, isto, gde mi možemo da vidimo kako se zapravo živjelo, ko su ti ljudi, kako su oni uopšte sačuvali tu veru i duhovnost. Da, znači, izuzetna knjiga. Ima dosta knjiga. Mislim, treba čitati. Ja se trudim koliko mogu da čitam. Sad sa decom je malo to drugačije, ali ovaj, kad se nađe vremena, čita se. Sad sve pitam i preporučujem. Hidden Life film, jesi pogledao? Ne. E, to je... Kakav je to film? Pa da ne, što kažu mladi, ne spojlujem sad. Bukvalno ga u prvoj besedi nakon rukopoloženja patrijarga je pomenuo. Film je istinita priča o austrijskom vojniku koji nije hteo da pristane na stvari tokom Drugog svjetskog rata. Pogledat ću. Izuzetan film i ajde da kažem pop, ali njega ste verovatno gledali. Pop sam gledao, isto izuzetan film. Da, to je svedočenje. Ali ovaj Hidden Life je to je neverovatno da mogući. Sad nek mi opet oprosto ovi što je slušaju. To mi je bukvalno ono, ja kad sam gledao taj film, ja sam osetio posle želje otišao zapalio sveću za pokojnog Žarka Vidovića. Jer to je taj film, to je onaj moment kada Žarko Vidović kaže da nas niko nikad ne može da natera na greh, čak ni onaj pod čijim smo batinama pristali na greh. Mm-hmm. Da je zapravo sve stvar izbora. E, taj čovjek je napravio izbor i divna scena, opet nek mi oprosto što slušaju hiljaditi put ovo. Ovaj, između njega i njegove supruge, oni imaju dvoje, troje dece i on sad treba da donese tu neku odluku koja nije ni malo laka. I on je pita da li me razumeš, a ona mu kaže ja te volim.
Da, znači ne razume ga, nego ga voli, tačno. A to I je odgovor. I mislim da je uvek ljubav pre razumevanja. Pre ljubav uvek treba bude pre razuma. E sad, Dušane, mi imamo naša tri standardna pitanja koja svima postavljamo, jesu vaše viđenje, ajde, kažemo prvo, pravde i pravednosti. Kako vi vidite taj pojam? Pa, jasno je da u ovom svetu u kome mi živimo, od vremena hiljada godina unazad postoji ta dilema da li je pravda i pravednost isto. Odnosno, da li se pravda postiže ovom ljudskom pravdom ili, ne znam, sudskim postupcima i da li neko ko poštuje zakone ili zakonitosti, čak i verske zakone, je pravedan, a neko ko ne poštuje nije. E sad, meni bi, da pojednostavim odgovor između pravde i pravednosti, da li postoji razlika i šta je pravda i pravednost, ja bi to vratio na istinu. Znači, jedno i drugo odgovor na jedno drugo pitanje je istina. Znači, da li ćemo mi biti pravedni prema nekom, samo jesmo li mi u istini? Odnosno, da li smo u blagodati da rasuđujemo šta je istina? Ako rasuđujemo šta je istina, mi ćemo biti pravedni i naše delo će biti pravda. Mm-hmm. Pa ako nam je Hristos mera, onda ćemo lako sve time premeriti. Tako bi trebali da merimo, da. Mm-hmm. A zanimljivo sam te definiciju pravde čuo od misli istoričara jednog, da je, ne znam sad koga je on citirao, da je pravda zakonom uivičena nepravda. Da zapravo sve što nije unutar istine, možemo mi da ga ogradimo u baštu ovako i onako, a to će i dalje biti i bašta, ne možda bude nešto drugo. Da, ali ima još nešto što ni ja nisam shvatao do možda, ne znam, 50. godine. Mi treba da budemo svesni ne sad da živimo u svetu koji je pun nepravde pa da zbog toga tugujemo, nego da budemo svesni samo da to što mi mislimo da je pravda ili što zaista jeste pravda, to ne znači da će se i dogoditi. Ali to nas ne treba da izbacuje iz takta. Znači, ako mi radimo nešto, imamo neku situaciju, neki sukob ili sudski sukob, naše nije da se oko toga žestimo, nego šta će biti, to ćemo videti. Ali mi radimo po onome što je ispravno. A da li će to biti pokazano kao sudski pravedno ili ne, to ćemo videti. Ne treba to nas izbacuje iz takta. To se odnosi i na države, i na to u kakvom trenutku živimo, i na političke trenutke. Znači, uopšte, naš mir, zapravo i radost, i raj ovde na zemlji treba da čuvamo, a ne da ispadamo iz toga. Tačno, blaženi i izgnani pravde radi. To je još najviši nivo. Drugo naše pitanje jeste vaše viđenje junaštva ili herojstva i ko su za vas junaci ili heroji, ko više voli koji termin? Pa, iz onoga što smo mi kao deca, iz govora naših dedova, baka, tata, mama, ili epske poezije čuli i ponavljali i učili i osetili stvarno da je to suštinski tako i bilo, možemo jasno da razaznamo šta je to junaštvo. To je zapravo takvo postupanje gde se nebesko carstvo postavlja kao mera, a ne zemaljsko carstvo. I to su zapravo oni koji su duhovni junaci. A drugo pitanje, junaštvo i? Junaštvo ili herojstvo, ko herojstvo. Se za vas? Da, e sad, herojstvo, to je termin koji bi trebao da bude isti, jer je to zapravo samo prevod, ali u nekoj, da kažem, terminologiji je korišćen sad u ovim ratovima kao za ljude koji su bili vojnici pa su bili heroji, jednostavno na svom bojnom polju su se pokazali, ali realno, to su zapravo sveti ratnici. Oni mogu biti sveti ratnici i u miru i u ratu, ali duhom vojuju, pa vidljivije možda kad vojuju u ratu. Meni se znači to preklapa. Junaci i heroji, to je isto, a ko su to su ovi ljudi o kojima smo pričali. Zapravo to bi najviši nivo zapravo junaka bi bili sveti ratnici. Pa junak običnog dana. Junak običnog dana, da. Jer to je najčešće viđenje ljudi da mora neke okolnosti da se stvore da bi se izrazilo junaštvo ili herojstvo, ko koji termin više voli, ali zapravo mislim da okolnosti samo predstave to očigledno. Ali svaki čovjek, dan je takav da se može pokazati da to. Da je taj čovjek i bio dan pre isti takav.
Da. Ovo, i za kraj naše poslednje pitanje, jeste vaše viđenje sreće. Šta za vas znači pojam, termin sreće? Pa, ja više osjećam termin radost. Zato što radost je kad si rad, kad radiš, kad se raduješ. To znači da si, da si rad da nešto učiniš. Da rad, rad si da ideš ka drugim ljudima. Znači, za mene je, ako govorimo o sreći, za mene bi to bilo zapravo mir i radost. To je ono čemu mi težimo, ali to je jednostavno, strašno jednostavno. E sad, neko kaže, teško je to postići, ali ako, ako imamo takvu blagodat da oko sebe vidimo sve lepo i da težimo lepom i da činimo lepo i da se borimo protiv onoga što u našim postupcima nije dobro, onda ćemo valjda zadobiti u nekim trenucima iza ovoga života mir i radost. E, to bi bilo nešto što bi u mom merilu bilo i za mene i za porodicu i za celu zajednicu nešto što bi ovi književnici 19. veka zvali sreća. Da. Pa, konstantno stanje, kao i ovo kod malo što smo pomenuli, junaštva, neovisno od okolnosti. Tako je. To je lepo opet, otac Oliver, čini mi se, rekao sad da je radost neko konstantno stanje koje ne zavisi od uslova, da je sreća neko trenutno stanje koje je prouzrokovano nekim događajem, ili znači ne može biti konstantno stanje. Ali eto, Dušane, hvala vam. Hvala vama, eto. Razgovoru. Želim da dođete do toga gde ste krenuli, gde smo svi krenuli, da se sretnemo tamo. Hvala i vama. S Bogom. S Bogom.